o tome pričam. A ako imaš troje u timu grandioznih narcisa, oni će toliko da se takmiče međusobno da će taj krajnji cilj ili rezultat njih kao tima možda biti urušen, jer oni idu i jednom rukom ono ide lopta, a po drugom nose svoj ego. To možda bude problem. Dobrodošli nazad u Žiška podcast. Danas pričamo o coachingu. I pre nego što krinžujete i ugasite video, to nije moć pozitivnog mišljenja i Pablo Coelho i Louise Hay. Coaching je u stvari jedna ozbiljna psihološka disciplina koja vam može pomoći da na bilo kom radnom mestu izvučete iz sebe najbolje moguće. U gostima nam je Mija Popić iz Centra Sinergija, coaching psiholog i psihoterapeut. Pričat ćemo o raznim temama iz oblasti coachinga. Prvenstveno ćemo definisati šta coaching jeste, a šta nije. A onda ćemo pričati o veštinama koje možete da razvijate prilikom coachinga i na kraju kako se sve te veštine sudaraju u organizaciji i doći ćemo do nekih interesantnih zaključaka. Dakle, bilo da ste početnik, bilo da ste direktor u tome čime se bavite, sigurno ćete čuti nešto pametno u narednih sati 50. Wow, koliko dugo smo pričali. Poslušajte nas kao i uvek na svim podcast platformama, od Google podcasta, Spotify, Deezera, pa svih ostalih, ili ovde na YouTube-u. Moje prvo iskustvo sa coachingom je, nekada davno sam u srednjoj školi bio u Norveškoj na nekom takmičenju i pričali smo sad sa Norvežanima šta oni žele, čime da se bave u svetu, čime žele da se bave kada porastu i završe škole, tada smo bili u srednjoj školi. I jedna devojka mi je rekla, ja želim da budem coach. Ja sam probao jedno 10 minuta pokušavajući prolađem da li je to coach za volejbol, za basketbol, kako to ne razumem. I tada nisam uspio da mi neko objasni da šta znači biti profesionalni coach. Ako možeš da se vratiš, ali da objasniš tom klincu u srednjoj školi, šta znači biti profesionalni coach? Mm-hmm, dobro, znači nema definicije, vrlo konkretno. Okay. Odličan početak. Da. Ok, pa dakle, hajde da to uradimo najjednostavnije tako da nas taj klinac skapira. Dakle, coaching je jedan vid podrške gde nekome pomogneš da stigne od tačke A do tačke B. Mm-hmm. Kako ti to zvuči? Jel bi klinac skontao iz ovog? Ne. Zato što tačka A, tačka B, znači ono, ovo je veoma jedna literalna osoba, u smislu on je sad zamislio da si bukvalno strength and conditioning coach, treba da se istrči 5 minuta. Znači, coaching je u stvari psihološka stvar, je li tako? Da, ja želim da verujem da on jeste jedan vid psihološke podrške i možemo da pričamo o razlici između coachinga i coaching psihologije, ali da sad da ne ulazimo odmah u to neko akademsko razdvajanje, ali recimo da coaching jeste jedna vrsta psihološke podrške koja nam pomaže da zaista ostvarimo neke svoje ciljeve i da imamo nekoga ko će zajedno sa nama da prođe taj neki put da bi došao do nekih željenih rezultata. Ja, možeš daš jedan primer, recimo, za cilja zbog kojeg se ljudi obrate coachu? Ok, puno je razloga. Ako pričamo o profesionalnom coachingu, moje iskustvo, pogotovo u nekom proteklom periodu, je najviše taj karijerni coaching. Ljudima je potrebna podrška da naprave neki shift u svojoj karijeri, da se ohrabre, da daju otkaz, da pokrenu svoj posao, da unesu više smisla ili svrhe u svoj rad, recimo. Mislim da postoji, pričali smo pre ovog podcasta da postoji mnogo razloga za skepsu oko coachinga, ali jedan od osnovnih razloga za skepsu je zašto ja to ne mogu sam? Zašto jednostavno ta osoba ne da otkaz? Kako to sad coachuješ ga da da otkaz? Da, to je super pitanje. Pa, prosto i teško pitanje, moram priznati. Ljudi često sami razumeju šta je to što bi trebalo da urade na nekom intelektualnom planu. Ali upustiti se u tu neku vrstu promene je ta čuvena priča o tome koliko smo mi spremni da zaronimo u neku neizvesnost i u nešto što nije baš nama najbezbednije i najsigurnije. Tako da coaching tu prosto služi kao podrška da osoba istraži sve moguće scenarije. I često zapravo oni kad dođu na coaching kažu, pa kako ja to sad nisam
mogao sam, toliko je zapravo lako. Ali nekad nam zaista treba mala pomoć. Ovo sad možda zalazi u psihologiju, ali ljudi često šetaju između toga da kada im se desi da se pokolebaju, tipa, recimo sad da nastavimo sa primjerom otkaza. Žele da daju otkaz, ali onda u jednom trenutku se ufazamo da li treba da dam otkaz. A onda počnu da sumnjaju šta je ono što zaista žele, jer ako ja imam blokadu prema tome da dam otkaz, onda možda ja i ne želim zaista da dam otkaz. Ko sam u stvari ja? Da, upravo ta sumnja krene da bude dokaz da zapravo to nije pametna odluka. I jeste ovde zaista puno ima prostora za priču o psihologiji, zato ja volim da kažem da se mnogo više bavim coaching psihologijom nego coachingom, ali o tome ćemo, verujem, danas pričati, zato što prosto ljudi se često upetljaju u sopstveno promišljenje. I onda jedna misao stvori neku drugu, onda završi u većem problemu od ideje zašto su zapravo došli na coaching. A šta je razlika onda u odnosu na klasičnu psihoterapiju? Pa hajde, pokušat ću to možda da najjednostavnije ti odgovorim, iako je to vrlo onako velika, kompleksna tema, ali hajde da to pokušamo ovako. Na psihoterapiju će doći neko ko možda ima panične napade. Dakle, dešava mu se da se na javnom mestu uznemiri, da ima problem sa disanjem, da ima straha da će da se onesvesti. I osoba koja dolazi na psihoterapiju sa paničnim napadom, jedino što želi od psihoterapije je da izađe iz kuće i da se osjeća bezbedno. Dakle, da od nekog možda lošeg kvaliteta funkcionisanja u svom životu dođe do nekog optimalnog. Evo, ja sad mogu da izađem iz kuće i da verujem da će sve biti okej. Coaching je od tog optimalnog, gde je sa tobom sve relativno okej, put do toga da možda budeš izvanredan u nečemu. Da se zaista osjećaš onako kao, wow, vidi šta sam uradio. Ne znam kako, da li ti ovo ima smisla. Da, mislim, izuzet toga što nisam upoznao tu optimalnu osobu, onako, ali mislim da je, da, kontam da je šira poenta da niko nije okej, to je okej. E, upravo, da, to si super rekao, dakle, da je to prosto osoba koja možda nema neke veće emocionalne probleme, ali nešto je žulja, sa nečim nije okej i želi da istraži šta je to. U suštini, mogli bismo da definišemo da čak i ono, najzrelija, najsamosvesnija osoba verovatno ima neke ciljeve šta želi da promeni i postoji nešto što je koči u tome, a coach onda pomaže da otkouči. Joj Bože. Ok, da li, kao, kada kažeš običnim ljudima, onako, nađeš se slučajno negde na slavi neko i kažeš ljudima ja sam coach, koliko te čudno pogledaju? Ne kažem da sam coach. Nego? Kažem da sam psiholog. Ili coaching psiholog. Sad ne znam koliko je ovo, da li je ovo glupo ili hrabro reći javno. Ja jako volim coaching i mnogo volim time da se bavim, ali gajim veliku skepsu povremeno, ne uvek, prema coaching industriji. Upravo zbog tih pogleda na koje naiđem, za koje često smatram čak i da su opravdani, a to je kada kažeš da si coach ili da se baviš coachingom. Da, mislim da postoji, znači, life coach kao fraza je postala čak ona uvredljiva donekle. I to su, kada kažemo life coach, ljudi odmah zamisle moć pozitivnog mišljenja, ako želiš nešto dovoljno jako, ceo svemir se uroti, ono, Paulo Coelho, Luisa Hay, jel tako? Što niko od ovih ljudi nije zaista coach. Hvala ti što si to rekao ti, a ne ja. Zato što glavna dilema sa kojom se ja suočavam u svojoj profesionalnoj praksi je upravo to pozitivno razmišljanje s kojim ja imam veliki problem. Ja nisam baš veliki pobornik pozitivnog razmišljanja, a razlog zašto sam malo pre rekla da često imam problem sa coaching industrijom je zato što, ako samo pogledate LinkedIn, tu sve pršti od pozitivnih poruka. Čak i u doba korone, kada nam je evidentno svima teško, mi treba to da iskoristimo kao priliku, kao šansu, kao izazov, iz toga da izađemo kao pobednici. Pozitivno razmišljanje, bildovanje ega. Ja sa tim imam veliki problem i ne mislim da coaching treba to da ima za svoj krajnji cilj.
Ispravi me ako grešim, ali jedan od zadataka bilo kakve psihoterapije pa kvantum i coachinga jeste u stvari da približi ljude nekoj vrsti objektivne stvarnosti. U smislu, nije poenta da stvaraš nikakve iluzije niti pozitivne, niti negativne. Ako imaš negativne, onda si vjerojatno blokiran na nekom nivou pa pokušavaš to da otkloniš. Znači, u suštini bolje je imati moć objektivnog mišljenja nego moć pozitivnog mišljenja. Upravo. E, ti si sad doslovno rekao ono što je suština modaliteta kojim se ja bavim, koji jeste proizišao iz kognitivno-bihevioralne terapije. I sad opet da ne ulazim, malo je taj naziv rogobatan i često dobijam kritike za to kao što to niste preveli na srpski, ne znam kako, kognitivno-bihevioralno, misaono-ponašajno, misaono-ponašajna terapija, ne znam kako bi to zvučalo. Možda je bolje da kažemo, to je ona što nije Freud, je li tako? Tako je, super. I svodi se zapravo na podršku ljudima da izgrade realno sagledavanje stvari. I mi često kažemo da mi u kognitivno-bihevioralnom coachingu pomažemo ljudima da ostvare realistične ciljeve. To, kad kažem realistično, ne znači da ti dođe neko i kaže, ali ja sad samo treba 5 puta da kažem afirmaciju, pošaljem to u kosmos i neko mi vrati Porsche, muža, zgodnog dečka ili šta god. Razlog zašto ja imam problem sa tim pozitivnim sagledavanjem stvari je zato što često ljudi imaju ta očekivanja od coachinga. Ja kad dođem kod vas, ja ću odavde da odlepršam kao super pozitivna, uspešna osoba. Neće baš tako da ide. Šta je potrebno da bi se neko nazvao sebe coachom? Odnosno, to nije zaštićen izraz, ne postoje i neki pandan advokatske komore ili nečega toga. Kako neko može da razlikuje nekoga ko zaista jeste trenirani coach od nekoga ko samo postavlja inspiracione citate na LinkedIn? To je super pitanje. Kod nas u Srbiji, a rekla bih ni u svetu, još uvek nije coaching profesija sasvim regulisana, iako postoje neke sjajne međunarodne organizacije koje sad to negde su uzele u svoje ruke. Tu je recimo Internacionalna coaching federacija, Evropsko udruženje za coaching i mentoring, Internacionalno udruženje za coaching psihologiju i sad bi mogla ja da nastavim. Suština je da ako neko želi sebe da zove coachem, on treba da završi neku od tih akreditovanih obuka, a ja ću ovde dodati još malo skepse pa reći da ni to nije dovoljno. I to je ono što ja nekako mislim da je moja odgovornost, naša odgovornost, ljudi koji se time bave, da nekako javnost informišu. Da ako ćeš ti raditi sa drugim ljudima, ti si prvo morao da se pobrineš za sebe. U prevodu, kao i u psihoterapiji, tako i u coachingu, ako ćeš nastojati drugima da budeš podrška, hajde prvo proveri kako te tehnike rade na tebi. To doslovno znači kao kad bi ja sa tebi rekla, Gorane, možda mi pomogneš da ja pokrenem svoj podcast i ti mi daš neke tehnike koje nisi proverio sa sobom na svom podcastu, ali će meni sigurno da rade. Uveravam te, ako se vratiš na prvu epizodu ovog podcasta, bit će ti jasno da je ovaj podcast probao apsolutno sve, a danas smo naručili čak i 100, tako da ćemo sad pokušati da sedimo jedni preko puta drugih. Prošetao se kroz svaku prostoriju u ovoj kancelariji, prošetao se kroz sve formate intervjua, tako da, veruj mi, i temeljno smo istražili ovaj format. E, i to je ono što vas verovatno u tome čini dobrim, da ste radili na sebi, da biste mogli zapravo da nešto ponudite drugima. Ista je stvar u coachingu. Dobar coach je onaj koji ide na svoju psihoterapiju ili na svoj coaching. To je moja definicija dobrog coacha. I sad, u odnosu na zapad, pričala si o svim tim akreditacionim telima koje postoje na svetu. Sa jedne strane imamo te ljude koji nas sumnjivo gledaju na slavi kada im kažeš kakav crni kouč, a sa druge strane imamo nekog Eric Schmidta iz Googla koji je jedan od najmoćnijih CEO-ova na svetu i konstantno već 20 godina ima svog ličnog kouča, je li tako? Zašto jedan Eric Schmidt ima svog coacha? Šta će njemu, pa za Boga ima Google toliki, šta će njemu coach? Business coaching je posebna tema i možda će zvučati strogo, ali ja mislim da ako vodiš jednu veliku organizaciju, ako vodiš ljude, ako razvijaš ljude, nevaspitano je da ne radiš na sebi.
Tako da to što on plasira i na što se mi toliko pozivamo i to citiramo kao da je Bog zna šta, bi u stvari trebalo da bude elementarna stvar. Jer ti imaš veliku odgovornost prema ljudima. Ako želiš da budeš dobar role model, tvoja odgovornost da imaš nekoga ko će ti povremeno dati jedan kritički feedback. CEO-evi često žive u jednoj vrsti psihološkog slepila. Oni ne znaju šta se dešava oko njih. Koliko je to, mi smo pričali sad o razvoju kao kognitivno-behavioralne terapije generalno, ali takođe biznis paralelno sa time je prošao kroz ogromne promene. Recimo, ako se vratimo unazad 20-ak godina, na primjer, verovatno bi za jednog CEO-a čak bilo negativno, odnosno smatralo bi se kao minus da ide na neku vrstu psihoterapije, da na neki način radi na sebi zbog toga što bi to značilo priznavanje da nije dovoljno dobar. Šta će onda da bude CEO, neka ide, neka radi na sebi, pa kad završi sa radom na sebi, neka dođe kod nas da bude CEO. I to si super primetio i zapravo se svodi na jednu paradigmu koja je jako dugo vladala u poslovnom svetu u proteklih nekoliko decenija, a tiče se priče o emocijama i osjećanjima. U prevodu, ti kad ideš na posao, svoje osjećanja ostaviš kod kuće. Ideš na posao, radiš svojim mozgom, intelektom, motivacijom, šta god, i tu obaviš sve što imaš, vratiš se kući, tamo te na vratima sačekaju tvoje osjećanja, ti se opet spojiš sa njima i ti si celovito ljudsko biće. Nije baš da stvari tako funkcionišu i to je ono što smo mi u primenjenoj psihologiji shvatili u proteklih nekoliko decenija. I to je ta priča o emocionalnoj inteligenciji. Zapravo oni koji su, ako mogu tako da kažem, uspešni lideri su oni koji bolje upravljaju sobom. Sopstvenim osjećanjima, to je priča o ličnom liderstvu, koliko ja dobro upravljam sobom, kakav sam ja lider sebi, a ako želim da budem dobar lider sebi, moram da razumem svet osjećanja, a onda tek kakav sam lider drugima. Tako da mnogo se tu stvari promenilo. Ali šta su, ok, to su stvari kako smo mi promenili gledanje na ulogu CEO, ali šta su objektivni faktori koji su prouzrokovali da je to sada neophodno? Recimo, da li se slažeš da je jedan od razloga to što danas je tržište rada daleko kompetitivnije, u smislu danas smo došli do tog nivoa da kompanije pokušavaju da brendiraju sebe kao poslodavce da bi se uopšte dopali određenim potencijalnim kandidatima. Ovo što si rekao je suština i najveće iskustvo koje ja gradim u proteklih deceniju je zapravo sa IT kompanijama sa kojima najviše radim, koje najviše negde osjećaju i imaju senzibilitet za priču o coachingu, a zašto? Dokle god poslodavac gleda na zaposlenog kao nekoga ko je zamenjiv, on njemu ne mora ništa da da. Ali onog trenutka kada poslodavac skapira da je on zamenjiv jednom programeru koji može da ode bilo gde, on će morati da se potrudi. Mislim, sad sam to malo banalizovala, ali mislim, nadam se da ima smisla. Mislim da nisam banalizovala koliko si uzela na samo najekstremniji primer, zbog toga što koliko god mi bili, mislim, IT industrija je ogromna u Srbiji, bar meni tako deluje. Međutim, ona jeste najkompetitivnija što se tiče tržišta rada. Ono što je moj utisak je da i sve ostale profesije polako idu ka tome. Odnosno, apsolutno. Da sve manje... nekako mislim da je današnja uspešna kompanija se pregleda kao tim ljudi koji radi efikasno, više nego recimo proizvodna hala od 1000 hektara i ono, gomila nekih mašina. Ove što mislim da je bio recimo način na koji smo gledali uspešne kompanije, znači ono, sad već davno prošlom vremenu. Mm-hmm. Ali ljudi postaju najveća kompetitivna prednost. Apsolutno. U većini industrije. Apsolutno, i to što si rekao jeste suština. Da su ljudi ti koji su nosioci i produktivnosti i na kraju krajeva profita i da je to sad već negde postalo jasno. Da u onoj meri u kojoj mi gradimo ljude i razvijamo ljude, mi razvijamo biznis. I to je zapravo sad što sam ti rekla definicija coaching kulture. Mm-hmm. One organizacije koje neguju coaching kulturu gledaju na razvoj organizacije kao na razvoj ljudi. To je prosto ekvivalent, to je ista stvar. Često se fokusiramo na te celebrity primere, što su obično CEO-ovi,
ali da li je coaching koristan u svakom nivou karijere? Ja verujem da jeste, možda sad to je neka moja pristrasna pretpostavka, ali evo ajde da krenemo od onboardinga. Tu je svakako mentoring više važan u smislu nekog direktnog prenosa znanja, ali ja verujem da coaching podrška mladim ljudima koji tek stupaju u svet rada može da bude presudno važan. Tu čak postoji nešto što me naučila jedna moja saradnica i sad nadam se da neću pogrešno citirati, prvih 90 dana kao jedan program gde se mladim ljudima u prvih 90 dana njihovog radnog staža pruža podrška. Ljudi kad stupaju na nove pozicije, leadership pozicija. Ti sad više nisi samo neko tehničko lice koje kuca neki kod, nego ti sad treba da brineš i o ljudima. Mislim, ja namjerno dajem te primere IT jer su mi bliski. To je isto ogroman izazov. CEO-evi, kao što sam rekla, malo pre spomenula sam taj termin psihološko slepilo. Vidiš neke stvari, a ne vidiš ih. Oko tebe su ljudi koji žele da ti se dopadnu, koji ti možda ne daju feedback koji je realan. I onda su CEO-vi, oni će to često reći, oni su često usamljeni u svojim ulogama i coach često jeste taj neki ono objektivni igrač u celoj toj priči koji će ga malo uvesti u realno sagledavanje stvari. Takođe mislim da CEO-vi po pravilu dolaze iz jako kompetitivnih okolina. U smislu, oni su obično viđeni kao pobednici neke od igara koje se naprave u korporaciji, kada dospeju na nivo CEO, onda prestanu da imaju s kim da se takmiče i moraju da obezbede konsenzus svih ostalih. Praktično u tom trenutku sve što smo cenili kod njih postaje problem. Jeste. Odnosno, postaje problematično za njihovu novu. Jeste, a oni postanu usamljeni. Ti si se spomenuo kompetitivnost. Ono što je velika istina je da je coaching psihologija i na kraju krajeva reč coaching logično proizašla iz sportske psihologije. I da ti isti principi koji se u sportskoj psihologiji koriste da bi nekome pomogli da dođe do izvanrednih rezultata su praktično preneseni u svet biznisa. Tako da da, kompetitivnost je izuzetno bitna stvar i coaching tu može da bude jedna vrsta podrške da razvijete neku prednost. Kako vidiš različite uloge danas u idealnoj situaciji? Sa jedne strane, ako je cilj da obezbedimo našim zaposlenima da se razvijaju na način na koji žele, onda je to ujedno cilj HR-a, ujedno je cilj menadžmenta, sigurno je cilj svakog CEO-a, cilj je individualno zaposlenog i onda sa strane postoje koučevi i konsultanti, je li tako? Mm-hmm. Kako se ceo taj ekosistem najbolje postaviti danas? To je mnogo teško pitanje. Bukvalno ne znam šta bih ti rekla na to. Mogla bi samo HR menadžerima da pričam jako dugo, jer oni su prvi ti neki nosioci odgovornosti za brigu o ljudima. S druge strane, ako je to samo njima dodeljeno sa idejom evo vi se brinite o ljudima, mi ćemo o biznisu, pa te stvari razdvojiš, to gubi svoju poentu, jer malo pre smo rekli, ljudi su biznis, biznis se razvija kad se ljudi razvijaju. Generalno, kada god HR pošalješ da radi nešto bez buy-in, mm-hmm. ono, zaista podrške, ali onako podrške iz srca menadžmenta, i kao obično se dešava propast, odnosno tu se dešavaju oni eye roll trenuci, jel? Ovo sad što si rekao je suština problema koji smo mi u Sinergiji baš prošle godine otkrili radeći sa HR menadžerima jedno istraživanje i pitali smo ih, ej ljudi, šta vama treba? Zato što toliko slušamo o tome kako je HR biznis partner, slušamo o tome šta biznis očekuje od HR-eva, ali niko nikako njih da pita, ja, šta vama treba? Njima treba malo više poverenja, ukazanog poverenja, da zaista znaju šta rade i da ti ljudi jesu važni, a ne samo kao neka, kako bih rekla, floskula koju čujemo tako s vremena na vreme da su ljudi važni. Pored toga, ali takođe postoje i one neoptimalne upotrebe HR-a, mm-hmm. a to je postoji kao zamena za ćošak. Idi u ćošak, odnosno idi priči sa HR-om, ne želim ja da se bavim tobom.
Često su pozvani u trenucima kada se dešavaju staffing odluke sa kojima nemaju nikakve veze. U smislu, otpusti ovu osobu zbog toga što menadžer neće da se suoči sa tom osobom, na primjer. Da. Da, i onda kad je situacija takva, a oni se ne snađu, a nisu krivi oni nego sistem, i to su sistemski propusti, onda pozovu coacha i onda coach tu ima ulogu školskog psihologa. Pošaljite mi to nevaljalo dete da ga popravim, čime apsolutno, ako je svrha coachinga tako iskomunicirana i to su očekivanja, onda ne samo da tu ne može ništa da se postigne, nego je to bačena investicija. I ja doslovno ovako sad tebi, kako sam to rekla, ja to kažem i HR menadžerima kada razgovaramo i kada setujemo očekivanja, jer coaching ne bi trebalo da bude korektivna mera, a opet s druge strane ne bi trebalo ni da bude privilegija top management. Kao samo ti na vrhu imaju privilegiju da se razvijaju. Mislim da je to jako čest problem konsultantske industrije. Mm-hmm. Znači, bilo ko ko dolazi sa strane često krene da rešava problem za koji je stručan. Znači, u tvom slučaju coaching ili HR problem, u mom slučaju su to komunikacije obično. Međutim, kada dovoljno dugo kopaš, ti shvatiš da problem nije uopšte komunikacijske prirode, nego je menadžerske prirode. Tako je. I onda udariš u jedan zid koji se zove management consulting, a to je, ja ne mogu da kontrolišem šta je vaš tim, ne mogu da kontrolišem ljude u vašem timu, njihov način ophođenja, ne znam koji su njihovi, da li im treba dodatna motivacija, da li je ta motivacija monetarna, ili treba neka korekcija i koje vrste korekcija su okej u vašoj kulturi. Upravo, i sistemski neki propusti koji ostanu nevidljivi i onda se odgovornost za stvari locira u pojedinca, a zapravo moramo da se bavimo sistemom. I to je još jedna od stvari koju ja često vidim kao problem. Ljudi ne vole da se bave sistemima, sistemi su komplikovani i abstraktni. Upravo. Daleko je lakše, kažemo, perica je kriv. Pa naravno. Naravno, ali zato evo sad vidiš ovo čemu mi sad govorimo, meni je potvrda da mi moramo da uđemo u psihološko razumevanje stvari. Znaš, kad se sad vratimo na onu skepsu prema coachingu. Dakle, vrlo je lako da ti prođeš neku edukaciju, ti sebe, što bi rekla jedna moja koleginica, naučiš ta pitanja, ponavljaš ta pitanja i ti si coach. Nije baš tako. Moraš da imaš jedno sistemsko razmišljanje, moraš da razviješ kritičko promatranje stvari da bi se zaista profesionalno bavio ovim poslom. Okej. Kada coach pristupi određenoj osobi, znači sad prestajemo se bavimo organizacijom, pokušamo da definišemo na nivou individue. Tu praktično se radi na dve stvari, ako sam ja dobro razumio. Jedna su soft skills, srpski je meke veštine, nije. Dobro, da. Nije. Pa, možemo da probamo, da. I psihološki stavovi, je li tako? Te dve stvari zajedno. Jest, da. Ok, u stvari, mi imamo tu neku psihološku pozadinu priče, ljudi najčešće ne dođu na coaching full spremni, evo ja došao da se menjam, nego sa nekim psihološkim blokadama, sa nekim dilemama, nekim nezdravim emocijama, dakle dođu sa celom svojom ličnošću i sa svojom prošlošću. I sad tu moja pretpostavka je, i zašto ja kažem da više volim coaching psihologiju nego coaching, je da prvo razumemo psihološku pozadinu izazova. Evo ti ga primjer. Recimo, dođe menadžer i kaže, rekli su mi da ja ne delegiram i da ja mikromenadžerišem. Ja kao coach mu kažem, pa evo, imam ja pitanja. Ja ću sad tebi da postavim pitanja i kad ti postavim ta pametna, što bi rekli mi coachevi, magična i ta neka moćna pitanja, ti ćeš odavde da izađeš kao čovjek koji delegira. Tebi to zvuči da radi tako? Ne. Ok. Dakle, šta u stvari mi radimo? Proverimo kakav je njegov stav prema kontroli, koliko je on perfekcionista, da li on misli da sve apsolutno mora da bude besprekorno, kakav je njegov stav prema tome da pusti kontrolu, da traži pomoć. Znaš, koliko menadžera s kojima sam ja imala priliku da radim kažu, meni je moj otac rekao, ako nešto hoćeš da uradiš, uradi to sam. Mislim, ja i prva sam tako odrastala i ja mogu s njim da se složim i da kažem, pa tako je, onda ništa nisam uradila. Pa, to je u stvari ono što smo pisali na samom početku, to je besmišljuje uopšte potrebu za koučom. Da. Ali, to je interesantno zbog toga što ljudi imaju pretpostavku
da kada ušetaju u poslovnu okolinu, da smo svi apsolutno postajemo racionalni, kao ostavljamo svoj psihološki prtljag ispred vrata. Međutim, u stvari, kada naučiš ono, koji kod treba da čukaš ili naučiš, u našem slučaju, kako se napiše ideja za post, vrlo brzo ti u stvari počneš da projektuješ svoje lične predstave o svetu, koje često nosiš i iz porodice ili iz kulture iz koje dolaziš, i onda počneš da projektuješ te vrednosti na nedefinisane situacije. Tako je. Odnosno, uvek postoji protokol kako se neko... kako se neko onboarduje, na primjer, ali retko kad postoji protokol na koji način daješ feedback u trenutku kada je bio veoma kratak rok, ali neko je ipak mogao da završi neki posao, ali nije završio zbog toga što nije uradio dovoljno pripreme koje je mogao da završi na samom početku. Sve to je kao u stvari situacija u kojima ljudi onda jednostavno nemaju nikakav kod koji im je dat od strane kompanije koje mogu da pripreme, nego primenjuju svoj lični kod. Naravno, i unesu celu svoju ličnost i svoja, ja bih rekla i otišla čak i dalje, rana iskustva. Mislim, naravno da ovaj razgovor ne može da prođe, a da ja ne citiram Freuda. Kao što je Freud rekao da u svakoj partnerskoj relaciji nas uvek ima zapravo, čekaj da vidim, dva, znači ima šestora. Ja i moj partner i još njegovi roditelji i moji roditelji, i u svakoj relaciji mi tu sedimo i oni su tu negde. Zamislite u organizacionom kontekstu. Ti možeš čitav svoj porodični background, svoje neka očekivanja, svoje neke unutrašnje scenarije kako se stvari rade, da dođeš iz porodice i da uneseš u sistem u kome radiš. Znači, sa jedne strane, to su ti psihološki stavovi koji se ispoljavaju i ispoljavaju se u tim u stvari mnogobrojnim trenucima koji nisu business as usual, odnosno posao za koji si treniran i usko vezan šta, ono što radiš. Ali razlog zašto ima toliko tih među prostora je u stvari su meke veštine, odnosno soft skills. Tako je. A šta su primjeri tih soft skillova? Pa jedna oblast na kojoj sam ja nekako gradila svoju coaching praksu, mislim da se to sasvim spontano i desilo, jeste recimo javni nastup. I to ću, ajde, iskoristiti kao jedan od najjednostavnijih primjera, da prosto dođe neko ko je već dobar u javnom nastupu, ali želi da bude izvanredan. Želi da barata storytellingom, želi da negde bude harizmatičan, da dozvoli sebi da bude autentičan i slično. I to može, recimo, da bude tema coachinga. Ali čak ni tu mi njega nećemo odmah da bacimo u vatru sa tehnikama, jajmo kamera i krećemo, nego ćemo morati da uđemo opet u neku vrstu psihološkog rada, a to je da ispitamo šta to osobi sve znači. Šta za nju znači kada izađe pred druge, zacrveni se, ili kada kaže nešto na što svi nisu ono popadali i bili u fazonu, ovo je najbolja stvar koju sam u životu čuo. Dakle, opet ima nekog perfekcionizma, u smislu, kad kažem perfekcionizma, to je taj socijalni perfekcionizam, moram da se dopadnem drugima. Tako da, ako je krajnji cilj coachinga javnog nastupa da neko izađe ispred ljudi i zaista briljira, prvi korak jeste opet promjena psiholoških stavova. A to je paradoksalno da dozvoliš sebi da zapravo nećeš. Da nećeš briljirati i da je i to sasvim okej. Okay. Mislim da su za to najbolji trenuci u tokom javnog nastupa kada se desi neki problem, a uvek se desi problem, postoje ono, najbolje trenirani ljudi su oni koji naprave baš u tom trenutku neku baš onako sasvim opuštenu foru i onda svi ono, se nasmeju i svima bude u fazonu ok, sve je dobro, sve je ok. A ljudi kada pokušavaju da grade taj sklop javnog nastupa, misle da je to kao savršeno odsvirana filharmonija, da će sve biti tačno na svom mestu. I onda, nažalost, postoji taj mit o Steve Jobsu, gde ono, njegove prezentacije su bile prezategnute, onda pročitaš kao svaka prezentacija nešto u stvari failovalo i postoje ti njegovi gafovi se često isto provlače. I ljudi najčešće više vole te gafove. Da. Zato što u tom trenutku si uvek ogoljen kao, ono, nisi više performance na stage-u, postoješ osoba. I to je ljudima uvek najlepše kada vidi.
A ovo što si rekao, kad se samo prenese na coaching, je zapravo suština. Dozvoliti sebi ljudskost, autentičnost. Ne samo da bi bio fenomenalan javni govornik, kako je sad to ovde tema, nego bilo šta drugo. I zato, sad kad se vratimo na to zašto ja volim coaching, a često imam problem sa coaching industrijom, zato što ja ne želim ljudima da buildujem ego, da oni o sebi misle da su fenomenalni. Baš suprotno. Ja želim da pomažem ljudima da grade svoju autentičnost koja ide iz dozvole i da osjećaš i da pogrešiš i da nešto zezneš, da javno izađeš nečim na što možda nisi, ne znam ja kako, ponosan i da to sve nosiš kao nešto što je sasvim prihvatljivo i okej. Sad smo se previše fokusirali na javni govor, ali šta su još neke vrste mekih veština? Liderske veštine su najčešće isto tema, pogotovo u organizacionom kontekstu. To je kako, evo ga recimo dobar primer, kako da ja brinem o ljudima, da zaista budem brižan ili brižna i empatična kakva jesam po prirodi, a da ljudima postavljam granice. I da ih isto tako disciplinujem. Recimo, primere koje ja često imam u leadership coachingu jeste da neko je dobar sa jednim, u smislu da je topao i empatičan lider, što zaista danas već nam i nauka kaže da je presudno važno, ali nekako propusti da ljudima postavi jasna očekivanja, da ih pa čak i disciplinuje u nekom smislu, da ih pozove na odgovornost. Ili s druge strane dođe neko ko te stvari jako dobro barata tim tehnikama, ali ne zna kako da se adekvatno poveže sa ljudima. Tako da to su često teme leadership coachinga, kako graditi empatičan odnos sa ljudima, a isto tako ih držati za odgovorne. Šta će to meni? Da li je dovoljno da ja samo budem najbolji copywriter, najbolji programer, najbolji inženjer? I jednostavno ja ću zbog toga što sam najbolji inženjer da objasnim drugim inženjerima šta treba rade i kako da rade i to je to. Pa znaš šta, ja mislim da ljudi zapravo, ovako kad sve sumiram, i ne dođu baš toliko na coaching da bi bili najbolji, iako to često jeste upakovano na taj način, želim da postignem izvanredne rezultate i slično. Ali ono što ja gotovo uvek pronađem na coachingu, a na psihoterapiji svakako, jeste pitanje svrhe i smisla. I to je ono što sam ti spomenula i prilikom pripreme za ovaj naš razgovor, da je mene u COVID-u posebno iznenadilo da su ljudi dolazili na coaching da daju otkaz, da izađu iz toksičnog, nezadovoljnog partnerskog odnosa. Znači, u sred pandemije, kada čak i ja kao neko ko se bavi mentalnim zdravljem očekujem da treba da sediš tu i da ćutiš i da čekaš sve da prođe, uviđam da je to potpuno pogrešno očekivanje i da ljudi kada smrtnost vreba svuda oko nas i kada shvataju da ti je život dat i ne znaš na koliko, ti samo želiš da uradiš taj hrabri iskorak i da uradiš nešto što će ti činiti da budeš srećen i zadovoljan. Tako da, šta će to meni? Ja bih rekla da ljudi zapravo dođu da budu uspešniji, a onda u tom procesu skapiraju da nije to poenta. Oni samo hoće da budu malo zadovoljniji. To je dobar odgovor za nekoga ko je već otvoren za ideju coachinga, odnosno već razmišlja na nivou ja bih voleo da osjećam više svrhe u tome što radim. Međutim, ja više mislim na one hardcore skeptike, koji su u fazonu postoje samo tehničke kompetence, a sve ostalo je izmišljeno. Mislim da smo mi pogotovo kulturalno okrenuti dosta tehnici. Za ovo nisam siguran koliko je generalno tačno, koliko je bilo samo tačno u mojoj porodici. Zbog toga što hoćeš da razgovaramo o tome? Ne moramo, možemo drugi podcast, sad ćemo ga napraviti, pa ćemo gledati moja neuža familija. Ali moja poenta je samo da dosta kao kulturalno favorizujemo tehničke kompetence u odnosu na meke veštine. Apsolutno, to je istina. Ja verujem da to jeste dobrim delom i dalje prisutno kao jedna ideja. E sada, kad pričamo o tim surovim skepticima, nema načina da ih ubediš. Mislim, prosto oni ti neće ni doći na coaching i to je, ovo sad o čemu pričamo, je moja glavna dilema i ja bih rekla
jedna interna šala koju mi psihoterapeuti više, ali mislim da to može i na coaching da se prenese, imamo međusobno, a to je da na psihoterapiju najčešće dođu oni kojima u stvari najmanje treba. Oni dođu zbog onih kojima treba najviše, ali neće da dođu. Tako da kad pričamo o skepsi, mislim da ne postoji neki sad radikalan način kako ti da ubediš nekoga da mu to treba. Ja ti mogu reći kako ja ubeđujem CEO-eve, ne znam da li te to zanima. Način kako ja nastojim njima da prodam coaching je pozivajući se na, i to je taj sad neki ono akademski background, na istraživanja. Dakle, ne postoji, ništa nije istinito dok neka istraživanja to ne pokažu i neke činjenice. Pa tako recimo u Velikoj Britaniji mi znamo za istraživanje koje kažu da one organizacije koje ulažu u razvoj zaposlenih, koje neguju coaching kulturu, su one koje na kraju godine ostvare veći profit. Tako da ako tebe ne zanima, super, ali ako te zanima lova, onda nije loše da razmišljaš i o svojim ljudima. Mada tu je dosta bitno i da se vratimo na holistički pristup zbog toga što postoji pozitivna povratna sprega, odnosno te iste organizacije koje su dovoljno osvestile da im je da rade na soft veštinama su obično i one naprednije organizacije, mm-hmm. tako da postoji taj selection bias u svemu tome. Što nije uopšte argument protiv toga da je ovo istina, više je argument da objasni ako sve zadržiš kao staro i samo implementiraš jedan coaching trening, najverovatnije se ništa ni neće promeniti, jel tako? I to je ono što ja najčešće i kažem ljudima, iako mi to možda ne ide sasvim u prilog, ali neka jednokratna obuka bez praćenja, bez jednog kontinuiranog procesa ulaganja u te ljude je zaista bačena investicija. Razreši mi najveću misteriju koju mislim da će svi koji gledaju da osete, a to je coach se nekada bavi timskim radom. Mm-hmm. Ja sam pogledao jako puno CV-eva u životu i svi su timski igrači. Mm. Prema tome, šta ti onda treniraš ljude? Timski coaching je posebna priča. Svi su timski igrači dok ne dođu u prvi konflikt. A konflikt se svakako mora desiti. I ako krenemo od one elementarne definicije konflikta, dakle ja želim jedno, ti želiš drugo i sad kako ćemo mi da dođemo do nekog rešenja. Nemoguće je da imaš grupu od 5 do 10 ljudi sa svim svojim, ajde sad se vratim opet i na onog Freuda, oni dolaze sa svojim nekim porodičnim background, sa svojim idejama i sad oni svi dođu i slažu se. To je nemoguće. Ono što mi znamo iz socijalne, iz organizacione psihologije, da najkreativniji i najproduktivniji timovi su oni koji su sačinjeni od različitih ljudi, koji, i ja ću sad ovo malo pojednostaviti, ali ne piše tako u naučnim člancima, koji su naučili kako da se svađaju, kako da razmene te različite poglede na stvari. Tako da, šta radi timski coaching? Ja bih ovde bila obazriva jer to nije moja uska specijalnost, ali u sinergiji postoje članovi mog tima od kojih ja više učim na tu temu. Nadam se da me neće posle ovog podcasta zvati reći nisi to dobro rekla, ali... To je velika lepota platformi, znači mogu i u YouTube-u da iskucaju komentaru, korekciju i sve će biti okej. Dakle, ono što je svrha timskog coachinga jeste jedna fina facilitacija između ljudi kako bi se oni zaista okrenuli ka zajedničkom cilju i kako bi taj vid komunikacije između njih imao određenu svrhu i smisao. Znači, u suštini, biti timski igrač je floskula koja ništa ne znači. Apsolutno. Svi smo timski igrači dok nam se ne desi prvi konflikt. Ali takođe je pitanje i kako ćeš se ti postaviti u timu. Moja profesorka sa fakulteta, Vesna Damjanović, to je imala jako lepu poentu, kaže, nije bitno što da ti u CV-u napišeš recimo samo šta si igrao, kao recimo ako si bavio sportom. Kao, bitno je koju si poziciju igrao. Mm-hmm. Kao, i koja je bila tvoja uloga u timu. Jesi ti bio super zvezda koji dođe i ubaci 30 poena ili si bio onaj lik koji donosi opremu i organizuje sve ostale i budi tu super zvezdu da se probudi na vreme za utakmicu? Šta je tačno bila tvoja uloga u celom toj priči? A ovo je recimo super što si rekao, podsjetilo me na nešto što je organizacioni psiholog Adam Grant skoro govorio.
o narcizmu. Narcizam, velika tema, obavezno podcast na temu narcizma, ja se odmah prijavljujem. Šta je on rekao? On je rekao da u jednom timu, kad samo gledaš recimo košarkaške timove, potrebno je da imamo jednog narcisa, zvezdu, tog koji je takmičarski nastrojen, koji je taj koji preuzima jel, sve rezultate kao da je lično on odgovoran za njih, a onda je potrebno da postoji još ta neka dva, tri skromna narcisa, kako on kaže. To su oni koji fino balansiraju između želje da budu primećeni i toga da zapravo su svesni sobstvene pogrešivosti, koji su, tako kako on kaže, humble. U jednom timu je potrebno da imamo sve različite uloge. I te, kako da kažem, grandiozne narcise i one koji fino balansiraju između narcizma i skromnosti i pogrešivosti. Tako da u jednom timu ima prostora za sve. Ali je bitno osvestiti šta su tvoje snage. Kako si to opisivala, meni se kroz glavu izvrteo The Last Dance, dokumentarac o Bullsima, onaj čuvenoj postavi Bullsa, i sad glavni narcis bi bio Jordan. Bitna stvar za tog glavnog narcisa je da u stvari bude dobar, ne samo da bude narcis, nego da kao zna šta radi. Tako je. Ali takođe postoje i o tome u stvari ceo dokumentarac, a to je kako su ti, kako je najbolji ili drugi najbolji defanzivni igrač ligi u to vreme bio Scottie Pippen, koji je oslobađao Jordana da može da radi to što radi. O tome pričam. A ako imaš troje u timu grandioznih narcisa, oni će toliko da se takmiče međusobno da će taj krajnji cilj ili rezultat njih kao tima možda biti urušen, jer oni idu i jednom rukom ono ide lopta, a po drugom nose svoj ego. To možda bude problem. Jedna od tih mekih veština na koje se puno radi je i komunikacija, što je meni interesantno zbog toga što se mi bavimo uglavnom korporativnim komunikacijama, ne u užem smislu, pošto postoji i uža oblast komunikacije, nego više kao komunikacije nekih brendova, nekih stvari, nego međuljudska komunikacija svakodnevna, ali nam je interesantno zašto postoje mnoge paralele i ljudi ih često brkaju. Mm-hmm. Recimo, za mene je ogroman problem kada ljudi pokušavaju da objasne brand ili pokušavaju da objasne nešto kako treba da se ponašaš na društvenim medijima, tako što uzmu analogiju, recimo da se obraćate devojci. Ne obraćate se devojci, obraćate se prema 100.000 različitih ljudi koji vas gleda i imaju različite motivacije. Nemojte praviti tu vrstu analogija. Međutim, šta su glavni izazovi kada pričamo o komunikaciji unutar kompanije? Baš ti rešio da postaviš teška pitanja. Postoji jedan drugi način kako možeš da odgovoriš na ovo pitanje, a to je, ja ću samo da krenem da pevušim Rise of the Valkyries. Dobro. I kao tan-tra-dan-dan. I sad ti samo vidiš šta ti dolazi, onako slobodna asocijacija, apsolutno. Slobodna asocijacija. Pa znaš šta, mislim, komunikacija u kontekstu organizacije je ogromna tema. Pa znaš šta ti je tu najčešći problem? Bukvalno gluvi telefoni. Desi se da je petro ljudi bilo na jednom sastanku, a da su svi bili na različitom sastanku. I kao u onoj seriji... Ja bi se više iznenadio da se desi suprotno. Pa da, rijetko kad se desi. Odnosno, ako se desi suprotno, onda sastanak najvjerojatnije nije ni morao biti održan. Odnosno, to su oni dosadni sastanci gde samo faktografija se deli sa ljudima što ljubene ne imaju. A opet je potrebna neka sredina, da su ljudi uneli različite perspektive, ali da su se složili oko ključnih stvari, u smislu da su zaista razumeli šta je bila svrha tog sastanka, ko šta treba posle toga da radi. Meni nekako deluje da su korporativni sastanci često bez agende, bez jasnog timelina. Posle toga niko ne zna gde je bio i šta je svrha. Kao u seriji Afera. Svako pogleda to svojim očima, vidi različite detalje, izađe iz toga i nastavi po svom. Šta je prvi korak u rešavanju toga? Mislim, pitan te ovo sad, znam da je jako široka tema, ali takođe i jako bolna tema. Mm. Pogotovo je postala bolna tema tokom pandemije, kada su se svi ti sastanci dodatno još preselili na Zoom,
a onda počinju sa 10 minuta. Jesi tu? Mutiran si! Odmutiraj se! Molim te, odmutiraj se! Kao da prizivaju duhove, to sam videla negde kao sličicu na društvenim mrežama, da jedan Zoom sastanak zaista izgleda kao da ljudi prizivaju duhove i to mi je bilo mnogo smešno. Pa, znaš šta, meni je u svemu tome mi dosta pomaže priča o agilnosti, o kojoj takođe učim od članova mog tima koji su iz tog IT sveta i koji se negde vode principima agilnog učenja, a to je ono pitanje kako izgleda završen posao. Da se dogovorimo oko toga, kad mi završimo ovaj posao, kako će to da za koga izgleda, da se oko tih stvari usaglasimo, da imamo redovne sastanke, dailies, da proverimo prosto da smo se dobro skontali, gde smo, šta smo. Tako da, prosto mislim da je agilnost ta koja može da nam pomogne u timskoj dinamici i u boljem timskom razumevanju. Druga stvar o kojoj često pričamo je motivacija. Mm-hmm. I pitanje tu se često postavlja čija je odgovornost da stvara tu motivaciju. Da li je odgovornost osobe, to je odgovornost zaposlenog, da bude motivisan, da dolazi motivisan, ili neko treba sad eksterno da ga dodatno motiviš? Odgovorni su i pojedinac, pre svega pojedinac i sistem. Dakle, pojedinac prosto mora sam da kod sebe nekako proceni šta je ono što njega podstiče, šta je svrha, šta je smisao, šta njega vozi kroz posao. A sam sistem mora da obezbedi neke, ako mogu tako da nazovem, plodonosne uslove i kontekst u kome će taj pojedinac moći zaista da da najbolje od sebe. Tako da ja bih rekla da je odgovornost na oba fronta. A zar nije novac dovoljan motivator? Za neke ljude jeste. I možda nisi očekivao ovaj odgovor, ali ono što mi recimo znamo, koristeći se nekim inventarima ličnosti i procenama vrednosti ljudi unutar organizacije, za nekoga novac stvarno jeste jedini i dovoljan motivator. Ali kod većine drugih postoji neke druge stvari. Pa tako, motivator može da bude recognition. Ja recimo u svom poslu zaista volim da znam da to što radim drugi ljudi prepoznaju kao važno. Motivator može da bude moć, ali ne moć da ja sad dirigujem i drugim ljudima objašnjam šta treba da rade, nego moć definisana kao želja za rezultatima. Želim kad nešto radim da dam najbolje od sebe. To je recimo, isto sad ti malo bolje predstavljam sebe, kod mene su to motivatori i recimo altruizam. Moja autentična vrednost i želja je da pomažem drugim ljudima. Ako uvežeš ta tri motivatora, prepoznavanje, to je taj neki recognition, moć i altruizam, ja želim da na najbolji mogući način, na vidljiv način, drugim ljudima pomognem. To je ono što mene vozi. Možda sam ja sada previše skeptičan, ali deluje mi da jako puno se priča o, recimo, altruizmu, ali da jako da su prostori koji postoje za altruizam u korporativnom svetu dosta ograničeni i da ljudi često imaju čisto su primorani da biraju između posla koji je zaista altruistički i posla koji je dobro kompenzovan, a malo folira da ima i neku vrstu altruizma. Mm-hmm. Međutim, htio bih da se vratim dodatno na ono što mislim da od čega ljudi dosta beže, a to je zaista pitanje novca kao motivatora. I mislim da o tome se ne priča dovoljno, jer se svi snebivamo kada dođe priča oko para. I hteo sam da te pitam za tu teoriju, što je jedna od retkih stvari koje sam zapamtio sa faksa, a to je, zove se teorija plata je higijenski faktor. Mm-hmm. Znači, sa jedne strane, nije meni motivacija da me vozi da budem što me više plati, što ću više. Ne motiviše me novac. Ali sa druge strane, ako ja osetim da to nije fair koliko ti mene plaćaš, ili recimo saznam da druga osoba koja radi manje dobija više para, onda ću postati jako nezadovoljan instant. Mm-hmm. Znači, kao u matematici što postoji neophodan i dovoljan uslov, tako je plata je neophodan uslov da bi se ti osjećao negde prihvaćeno i okej.
Ja se sa tim apsolutno slažem, mislim da mi kulturološki se snebivamo da pričamo o novcu, to je u mom nekom profesionalnom backgroundu pogotovo, naročito rekla bih, izraženo. Mi psiholozi i psihoterapeuti od nas očekuje da apsolutno treba da radimo iza džabe jer toliko volimo svoj posao i onda teško pričamo o novcu, a to vidim i u drugim kontekstima, ne samo u svom. I zato kažem, potpuno je legitimno da novac nekome jeste ključna motivacija. Slažem se da on treba da bude jedan neophodan uslov, ali svakako nije dovoljan. Iako smem, a da mi ne zameriš, da uvedem jednu rodnu perspektivu u sve ovo, jer to jeste tema i mog trenutnog doktorskog istraživanja, to je kako muškarci, a kako žene pregovaraju oko novca. Žene će ti često reći, evo, prilikom pregovaranja, da tako nazovem, za prvi posao, iako istraživanje kažu da žene gotovo nikada ni ne pregovaraju, one će reći koliko god vi da date, mi ćemo biti zadovoljni, a muškarac će uvek tražiti 100 evra više. Imam neke žene koje treba da upoznaš posle. Šalim se, mislim. Ono što je meni problem kod svih tih rodnih istraživanja je što uglavnom crpimo podatke sa zapada. Takođe, postoji ogromna pristrasnost prema određenoj vrsti industrija. Tu se prvenstveno misli na jako dobro plaćene industrije i često finansije. Kada se opisuje glass ceiling kao problem, dosta često se u stvari misli na te C-level jobs ili veoma plaćene industrije. Ono što meni je najinteresantnije je koliko se tih istraživanja postoji ovde, zato što sa jedne strane kod nas postoji i neka zaostavština rodne ravnopravnosti koja recimo ne postoji u zapadnim zemljama. Mislim da smo mi dugo vremena bili i rodno ravnopravniji u pravosuđu, kao najveći broj sudija žena smo imali. A sa druge strane mogu da zamislim da smo jako konzervativna kultura i da je situacija još gora. Jeste, ovo što govoriš je istina i slažem se da ja imam problem sa tim što većinu ovih nalaza crpimo sa zapada i to je jedan od razloga zašto baš sada, evo na pragu sam da ovog proleća krenem da radim svoje doktorsko istraživanje. Mlade žene, javite se da vam pomognem, ali morate prvo da mi budete zamorčići, molim vas. Tako da to jeste tema kojom ja apsolutno želim da se bavim da bi razotkrila kako stvari izgledaju u našoj sredini. Možda mi više i nemamo takvu vrstu predrasuda i diskriminacije prema ženama, a da to ni ne znamo. Tako da slažem se da treba prosto da imamo neka svežija, novija i u našem podneblju istraživanja koja govore o našim ženama. A kada pričamo sad generalno, zato što ja mislim da je moje iskustvo je dosta ograničeno na jedan jako progresivan sektor. Čest primjer za to mi je, postoji ceo podcast koji se bavi samo problemima radnih prava i oni jako često rade sa recimo radnicima u tekstilnoj industriji. I ja kada preslušao sam par tih podcasta i to je svet koji meni je apsolutno nepoznat, u smislu ja ne znam kako to funkcioniše, ne razumem šta motiviše te ljude da rade taj posao i tako dalje, zato što radim u dosta progresivnoj industriji. Međutim, moje iskustvo je da ljudi generalno imaju problem sa pregovorima o plati. Da li ljudi dolaze na coaching da bi znali kako da se izbore za veći novac? Apsolutno, to je tema, ne znam da li bi mogla da ih rangiram, ali evo, naveli smo recimo javni nastup, naveli smo leadership coaching, temu delegiranja, motivacije zaposlenih i svakako pregovaranje i asertivnost. Šta je asertivnost tačno? Asertivnost, da, to nije isto jedan onako vrlo nepopularan termin, nismo mu našli adekvatan prevod, ali radi se o jednoj vrsti vrlo specifične socijalne veštine u kojoj ja tražim nešto za sebe, kažem ne kad mi nešto ne odgovara, kad mi ne odgovaraju određeni uslovi, otvorena sam i slobodna da kažem kako se osjećam i bit ću slobodna da iniciram komunikaciju. Dakle, sad sam ti navela 4 ključne veštine. Često će, i opet ne mogu da se na to ne osvrnem, žene čekati da neko primeti njihov doprinos i ponudi im platu,
A ono gde ja često njima pomažem kroz coaching jeste da ne čekaju, nego da idu i da traže i da se suoče sa ne ako će ne biti odgovor. A šta je osnovni psihološki stav koji funkcioniše iza te blokade? Super pitanje. Najčešće je strah od odbijanja. Neću da idem jer će me odbiti. Pričam šta je najgore što može se desiti u tom slučaju, jel? I to je terapijsko pitanje koje ja često njima postavim, pa onda one shvate da to i nije tako strašno, ništa se neće desiti. Ali ima tu još puno stvari. Strah, recimo konkretno ako pričamo o plati, nije samo strah od odbijanja, nego da će biti procenjeni kao da im je lova bitna. To ne sme. Treba da voliš svoj posao i bez toga. I da nekako emituješ tu sliku o sebi. Ići tražiti povišicu je poslati poruku da je tebi novac bitan, a to onda ima jel, niz nekih drugih pretpostavki. A, iskreno, ja mislim da nisam sreo osobu koja ima tačno razrešeno i razgraničeno odnos tih tih internih motivacija i novčanih motivacija. U smislu, najčešće se dešava da ljudi jednostavno imaju onu disonancu i da budu, da imaju suprotne stavove u isto vreme u glavi, a to je svi mi radimo za platu i to se često dešava da ista ta osoba fazom nedelju dana kasnije kaže, pa nemojmo sad odmah o novcu. I kao, ljudi se obično pecnu kada to budu šefovi, odnosno ljudi koji odlučuju o plati, ali u stvari ljudi na svim nivoima jednostavno nemaju jasno definisan stav do kraja. Znaš šta ja negde duboko verujem? Mislim da svaki pojedinac negde intimno zna šta njega motiviše i šta njega pokreće. Jedna od stvari kojom se ja od skora bavim je Hogan test ličnosti, to je jedan onako stvarno sjajan test ličnosti, napravio ga je čuveni psiholog. Hulk Hogan. Mogli bi tako reći. Mislim, stvarno je toliko big čitava ta priča, iako sam ja dugo imala ozbiljne otpore i predrasude prema testovima ličnosti, jer to je sad za mene bilo kao psihoterapeuta, sad ti neko da test pa te gurne u neku kutiju i potpuno uruši kompletno tvoju jednu kompleksnost kao ljudskog bića. Ali to je sad druga priča. U svakom slučaju, u tom testu imaš tamo nekih desetak motivatora vrednosti do kojih možeš da dođeš kada ga popuniš. I to kad vidiš, tebi negde bude jasnije ono što si verovatno već i intimno o sebi znao. Evo, recimo, u mom slučaju meni novac nije presudni motivator, ali priznanje, to da neko vidi moj doprinos, da me pohvali, da kaže i to što radiš ima smisla. Moć, koju sam ranije malo lepše operacionalizovala, zato što moć isto kao reč ima ružnu konotaciju. Moć u smislu davanja dobrih rezultata, davanja najboljeg od sebe. Altruizam, to su neki od mojih motivatora. Za nekog drugog je novac. Ja ne mislim da je to za samu osobu problem. Ona zna da za nju novac jeste možda jedan od najjačih motivatora. Problem je u sistemu koji će to prosto smatrati neprikladnim. I čitava priča organizacionog konteksta i pojedinaca koji su fit za tu organizaciju je da postoji neki alignment oko toga kakve su vrednosti organizacije i samog pojedinca. Ali tu smo sad došli do sudara između znači tih stavova, motivacija i ponašanja ličnosti i organizacije. Znači, sa jedne strane, coach obično radi znači, sa jednom osobom koja nešto pokušava da uradi i onda ta osoba onako kao muva u crtaću, ono se zalepi u veliko staklo neprobojno koja se zove organizacija i korporativna kultura. I šta su načini na koji organizacija reaguje na motivacije, na ponašanja individue? Jedan je feedback, često je kultura feedbacka koji se dešava, na primjer. Tako je. Feedback je jedan od ključnih. Ja bih rekla da je feedback ključno oruđe, mislim, performance managementa uopšte, ali bih u psihološkom smislu dodala i prevencije burnouta u jednoj organizaciji. Ja sam imala priliku svojevremeno da radim sa devojkom koja je dobila posao svojih snova i posle prvih 6 meseci doslovno kljoknula od profesionalnog sagorevanja zato što u tih 6 meseci joj niko nije dao adekvatan feedback
da li ona radi posao dobro, u kom pravcu treba da ide i slično. Dakle, ako tebi neko, i opet se vraćamo na taj recognition, putem feedbacka ne ukaže šta ti radiš dobro, ti ćeš krenuti, krenut će čitava ta mašinerija. Iskoristila si jako zanimljivu reč. Rekla si, ako ti ne kaže šta radiš dobro. Mm-hmm. Pohvala, pričamo o pohvali. Mislim, konkretno u ovom... Ali, znaš da bi ljudi prvenstveno rekli, kada bi opisali feedback na srpskom, rekli bi, reci mi šta radim loše. Da, zato što je to opet kultura kritikovanja sa kojom smo mi odrastali, gde je kritikovanje jedini i ključni način kako ćeš ti biti bolji. I mene ako pitaš šta je problem sa feedbackom, ja mislim da je problem u obukama koje obučavaju ljude kako se daje feedback, bez da su pokrili prvu i glavnu psihološki vrlo relevantnu temu, a to je kako se prihvata feedback. Jer feedback je toliko ego osetljiva tema. I sad ako ja urušim kompletnu svoju vrednost kad mi ti daš neki konstruktivni ili negativni feedback, i ako mene to potpuno ono dekompenzuje, pa naravno da neću misliti da to treba nekome da priredim. Znači ja prvo moram da jačam svoj kapacitet da prihvatim feedback da bi mogla hrabro da ga kažem. A u organizacijama obično dođe neki konsultant i uči ljude kako da daju feedback. Pa nije to problem, problem je kako ga prihvataš. Pa problem je trostruki, znači sa jedne strane kako ga daješ, s druge strane kako ga prihvataš, ali treća stvar je kako se organizacija sa time nosi. Kakvu znači, kulturu ima. Tako je. Pa hajde sad da prođemo onda, da zagrebemo malo bliže onda. Znači šta su glavne stvari koje treba da promene, ono, šta su najveći izazovi koji ljudi imaju da prilikom primanja feedback? Zato što ne uspevaju da razdvoje feedback koji je dat na ponašanje od svoje ličnosti. Najjednostavnije rečeno, prihvataju ga vrlo lično. Još ako on nije vešto ni izgovoren, a često nije. To je često u stvari savjet za davanje feedbacka, jer nikada nemoj reći ti uvek. Jeste. Ili ti si loš pisac, nego ovo je loše napisano. Jeste, ali ono što je moje iskustvo jeste da ti možeš da imaš sistem koji je tako pažljivo naučio kako da upućuje feedback, a da opet ljudi ga shvate lično. I to nas opet vraća na tu psihološku temu. Kako se ja nosim sa pohvalom i sa kritikom? Pa opet, vratimo se Freudu. Kako su me roditelji? Šta su mi oni govorili? U kojoj kulturi sam ja odrastao? Ja imam klijente koji apsolutno pohvalu ne priznaju. Njih to ne zanima. Njima je pohvala kao neki sugar coating onoga što oni rade. Daj mi što ne radim dobro. Najgore što može da ti se desi posle dobrog javnog nastupa su one ljudi koji su u fazonu, brate, pokidao si! Da. Kao, nisi ni slušao, da? Pa to ništa ne znači, šta znači? Ono, za mene je uvek je ono dobra fora, posebno mi se dopalo ovo, što dokazuje u stvari i pohvale, ali i kažem ti da sam te zaista i saslušao. I ovo je super, pogotovo kad pričamo o traženju feedbacka nakon javnog nastupa. Šta si zapamtio iz ove moje priče? Kako bi to prepričao Žiki? Onda je to vrlo konkretan, vrlo konstruktivan feedback. Ali je ovo tema o kojoj bi ja mogla pričam do sutra. Vrlo je psihološki nabijena. Da, takođe, sad sam se setio da postoji taj trenutak kako bi ti to prepričao Žiki i onda kaže nešto totalno ne veze s tim što si pričao. Da, i onda se baš smoriš jer niste bili na istom predavanju, da. Pa da, ali takođe je nekako, deo je javnog nastupa. Ne možeš da iskontrolišeš šta će sve ljudi da misle, kada će da im zazvrnda Instagram i onda će da se isključe. Postoji, ajde sad da ne ulazim u javni nastup, pričat ćemo možda neki drugi put o tome. Rekli smo, znači postoji sa jedne strane, prilikom feedbacka radimo sa ljudima kako da primaju feedback. Mm-hmm. Što se tiče kako da se daje feedback, to je nekako obrađeniji deo, ali šta su stvari koje organizacija može da uradi, odnosno kako kultura organizacije gaji dobra kultura davanja i primanja feedbacka? Pa za početak da to ne bude neki apraizal koji se dešava jednom u 6 meseci ili jednom u godinu dana,
Postoje kulture koje to jako lepo rade iz onoga što sam ja imala priliku da vidim, a to je da feedback daješ u svakoj mogućoj prilici, na hodniku, na ne znam, nekoj pauzi, da prosto postoji jedna feedback kultura koja kaže da je otvorena komunikacija o tome kako se stvari rade u ovoj organizaciji ne samo očekivana, nego vrlo i poželjna. Kako se to dokazuje? Teško. Teško zato što kad se vraćam se sad na to koliko je to sve ego osetljivo, mislim da je ključna stvar podstaći i pomoći ljudima i to je razlog zašto ja vidim prostor za psihološki rad u svemu tome, da razumeju da svaki feedback koji su čuli na svoj račun je nešto što mogu da propuste kroz neko svoje kritičko sito, da proberu šta od toga za njih lično radi, a ovo ostalo da vrate. U prevodu, ništa što ti čuješ o sebi nije, od strane drugih, nije ultimativna istina o tebi. Kada prihvataš feedback, ti se tu i tekako pitaš, to je dvosmerna komunikacija. To nije neko došao sad i tebi rekao istinu o tebi. Ne, to je dijalog. I kad bi ljudi zaista mogli na taj način da neguju kulturu feedbacka i da imaju redovne radionice, recimo, na tu temu. Ja mislim da je feedback najzastupljenija i najučestalija reč u mnogim organizacijama, ali moj utisak da se time ne bave na adekvatan način. Koliko je bitan u tom celom procesu feedback od dole na gore, odnosno feedback od, ovo je jako ružno, podređenih ka nadređenima, iako je koren te reči u stvari red, ali smo nekako došli do toga da su podređeni i nadređeni kao robovi i robovlasnici. Da. Ljudi baš užasno reaguju na ove kvalifikacije, ali znači ono što Englezi zovu bottom-up feedback, jer mi smo kultura u kojoj je bottom-up feedback jako redan. Jeste, i iz tog razloga imamo i one usamljene CEO-eve koji ne znaju i nemaju adekvatno znanje o tome šta drugi ljudi misle o njima. Imamo one konsultante koji se pojave u nekom trenutku i onda ceo tim ide i onako kucka u Wordu neke traktate koji konačno mogu da se požale na šefa. Jeste, i to isto govori o tome koliko je to sistemski problem. Mislim, postoji taj čuveni 360, naravno da on treba da se radi, ali ako ga radiš jednom u 100 godina, to može da bude percipirano kao hajka na neke ljude. To opet nije feedback kultura. Tako da ne znam što da ti kažem, mislim da je ovo ogromna tema i da taj feedback treba da ide u svim mogućim pravcima. Sad dok si to govorio, podsjetio si me na nešto što često kaže moja koleginica Anja koja je u tim agilnim pričama i onda kad god smo na nekim sastancima, ona kad čuje da neko kaže i onda smo mi to uradili, sad to treba da spustimo dole, njoj se digne kosa na glavi, jer ti to već samo po sebi govori o jednoj kulturi koja nije dobra. Znači imamo ove gore što sede, oni nešto se dogovore i onda to spuste dole. Šta je bilo lepša reč? Implementiraju. Mada to ima isto neki top down. Pa ne, nego da se dogovorimo. Znaš, to je ta kultura kolaboracije koju imaju neke IT kompanije s kojima sarađujem, koje zaista mogu iza toga da stanu. Mi se dogovaramo. I koristimo svaku priliku da prihvatimo ili da damo feedback. Koliko su za implementaciju svih ovih mekih veština onda bitni lideri? Presudno su važni jer su oni neki rol modeli. I jedan od koncepata kojim se ja dosta bavim kako u praksi, tako i akademski je samoefikasnost. To je i socijalne psihologije jedan termin koji se onako više decenijski istraživao i koji nam kaže da oni ljudi koji razvijaju samoefikasnost, koja predstavlja neku vrstu vere u sebe, ali ne ona romantična vera u sebe u smislu pozitivnog razmišljanja, nego vera da ja kad se nečeg latim, ja ću to i da uradim. Ti ljudi koji imaju samoefikasnost su top performeri. A ko je ključni izvor razvoja njihove samoefikasnosti, to su lideri. Zato što se samoefikasnost razvija kroz dobre role modele, kroz davanje feedbacka, kroz kreiranje bezbednog, psihološki bezbednog okruženja. I ako hoćemo samoefikasne top performere, mi moramo da imamo lidere koji će stvarati takvu sredinu da oni zaista podstaknu razvoj samoefikasnosti tih članova svog tima. Šta je kriterijum za to bezbedno psihološko okruženje? Zbog toga što mislim da je tu operativna reč psihološko,
često postoji mišljenje, ali nije bilo nikakvih posljedica, nikom nije smanjena plata, stoga je ovo bezbedno okruženje. Da, psihološka bezbednost je mnogo više od toga. To je termin koji se dosta sada uvodi u svet biznisa. Meni se, naravno, jako dopada. Postoji knjiga Fearless Organization koja govori o nekim preporukama i načinima kako možemo da gradimo psihološki bezbednu atmosferu. Najjednostavnije rečeno, to znači da možeš da kažeš da si nešto zeznula. Kako to? Dođeš i kažeš i znaš da ti niko neće lupiti packu, da te niko neće javno ismevati. Po definiciji, psihološki bezbedna atmosfera je ona u kojoj pojedinac može da preuzme interpersonalni rizik. Šta to znači? Rizik da ne ispadneš najpametniji, da kažeš da nije sve kako treba, da izraziš svoje mišljenje, da kažeš kako se osjećaš, da kažeš da se razvodiš ili da ti je teško i da niko ne bude u fazonu vidio ovaj doneo emocije na posao, a trebalo je da ih ostavi kod kuće. Sa jedne strane, sa druge strane, to često počinje i u veoma operativnim stvarima i ne počinje u mekim veštinama. I često, ako daću ti konkretan primer, postoji jedna knjiga kod nas o Anthony Mulleyju kada je preuzeo Ford. Mm-hmm. I prva stvar koju je shvatio je da je njegova organizacija bila gluva i slepa, odnosno nisu imali pojma šta se gde dešava. Postojala su dva razloga. Prvi razlog je bio što su direktori odeljenja davali nekim svojim zamenicima da peglaju neke tamo prezentacije i neke tamo grafike i nisu ni znali šta piše suštinski u njima, odnosno nisu proveravali. A druga stvar je nešto što se često dešava u korporativnom svetu, sve strelice su išle na gore i svi grafici su bili zeleni. Mm. I onda je on implementirao svoj sistem koji je zahtevao kolor kodiranja, klasično semafor kolor kodiranja. I onda su mu svi grafici došli nazad zeleni. Znači, sve je super, ne možda veraš, kao firma propada. I onda je on proglasio, to jest zahtevao od svakoga da nađe, ono, morate da imate barem jedan crven grafik. I onda postoji ta, sad u knjizi je to opisano dosta dramatično, zato što je čovjek koji je bio druga opcija da bude CEO i kasnije ga nasledio, znači neko ko je tu mlada nada i uzdanica celog starog sistema, izlazi po prvi put sa tim crvenim grafikonima i onda su svi u fazonu, sad ćemo da vidimo, ako mu odrubi glavu, onda je sve laž. Super. I sad to je taj trenutak kada on dobija aplauz, zbog toga što iznosi otprilike sve što ja radim je bez veze, ništa, propadamo u Aziji, propadamo u Evropi, probijamo rokove ovde i ovaj ustaje i aplaudiramo. A to što si sad opisao, to je, prvo pazi, on je imao sluha ipak da vidi te rupe u sistemu, da se njima pozabavi. Znaš ti koji je stepen samokritičnosti neophodan da bi ti shvatio da tu nešto nije kako treba? To znači ipak malo staviti svoj ego pored pa pogledati stvari. A onda i nekako nagraditi takvu vrstu hrabrosti. To je hrabrost u stvari. Izaći i reći evo nešto ne radi kako treba. Ali to također zahteva nešto čega se jedna organizacija, odnosno jedna korporacija onako grozi. A to je zahteva da nagrađuješ metod i razmišljanje, a ne obavezno... neobavezno rezultate. Jeste. Zbog toga što do dobrih rezultata možeš doći na loš način i onda recimo imaš odlične menadžere koji dođu tako 4 godine, izdominiraju negde i kao naprave super rezultate, a onda posle njih sivilo posle gojka, svi su sagoreli, talenti svi napustili firmu, nedostatak ulaganja u dugoročne projekte znači da za 6 godina firma će da se ugasi. Da, ali znaš što ja mislim da je tu isto bitno spomenuti? Ta neka ideja da ako ja dozvolim ljudima da pričaju o greškama, o propustima, o tome kako se osjećaju, oni će se opustiti i sve će otići dođevalo.
I da se to ne bi desilo, mi onda u stvari u preventivnom smislu čuvamo nešto što ja zovem kultura perfekcionizma, što mislim da je najopasnija stvar koju jedna organizacija sebi može da priušti. I kad pogledaš, skoro sam to slušala, jedan onako baš ozbiljan autoritet za timski coaching je rekao, najopasnije je biti prvi na listi. U smislu prvi najbolji u nekoj industriji. To je najopasnije. Zato što se ti toliko lako umisliš da si najbolji, da ne treba ništa da radiš, da ste svi super, nemaš sluha za greške, za propuste, za potrebe tržišta. I to je ono kada imaš jednu organizaciju koja je potpuno umišljena u tome da je cool i iznad svih i koja tako iznenadno propadne da se svi pitaju šta se desilo. To je za organizacije lidere. Ali, kao organizacije lideri su, kada pričamo o organizacijama liderima, najčešće pričamo o firmama koje su ili najprofitabilnije ili najvrednije, odnosno imaju najveći broj, najveću količinu profita, ili su visoko kotirane na berzi. Problem sa ljudima liderima je što teško je malo da se uvate ko su zaista, da? Upravo. Ja ne znam koliko ima smisla da ovo dam kao delić svog iskustva. Ja imam tim od nekih desetak ljudi. Mnogo mi je važno onih dvoje za koje znam da će uvek pametno da me kritikuju. Svi su mi važni, ali njih dvoje su mi posebno, njih dve, su mi posebno važni. A sad, to je kod tebe u firmi, ali koji su sve načini da, to jest kako se, kako dolazimo do toga da znamo ko je lider u nekoj organizaciji? Ti recimo kada dođeš, sad rekla si da timski coaching nije tvoja specijalnost, ali kada treba da osetiš ko je lider u određenoj grupi. Postoji onaj čovjek sa većim name tagom ili sa name tagom druge boje, on je neki šef, ali on često ne bude lider. Mm, da, zato što često imamo neformalne lidere i te neke nosioce promjena i pokretača koji možda nemaju zvanično tu ulogu, ali ono što ja negde često vidim u organizacijama i što mislim da je super stvar jeste da zapravo ćemo malo promeniti taj pristup u smislu da li je lider sad neko ko sedi na nekoj stolici ili su lideri oni koji utiču na druge, koji podstiču druge. To onda ne mora da bude zvanična funkcija, nego je pitanje toga koliko je tebi autentično stalo da druge ljude razvijaš i da li ti to vidiš kao neki svoj poziv. Često se dešava upravo i suprotno u stvari, odnosno neki ljudi imaju urođenu barijeru prema formalizaciji te odgovornosti da budu uzori, odnosno lideri. I onda ako ih pustiš kao, ma samo ti tu nešto čapkaj, oni će da budu odlični lideri ljudima i kao preneći gomilu iskustva i motivacije na druge ljude. Ako im kažeš, mi bismo voljeli da nagradimo tvoje liderstvo i da promovišemo i voljeli bismo da te proglasimo nekim liderom, dobit ćeš veliki lider Dux ili šta god želiš, onda oni budu u fazonu, ne, ja ovo ne želim i to postane ogromno opterećenje za njih. I meni je to potpuno legitimno. I liderstvo i te neke paradigme liderstva se menjaju u proteklom periodu. Omiljeno meni, ajde, ako smem tako da kažem, liderstvo je relaciono liderstvo ili to neko transformativno liderstvo koje kaže da je liderstvo nešto što se distribuira, što se raspoređuje unutar tima i da ljudi mogu da budu lideri za različite oblasti, što naravno ide iz njihove ekspertize, iz njihove spremnosti da dele znanje. Tako da, ja stvarno želim da verujem da mi uskoro više uopšte nećemo pričati o liderima na taj neki tradicionalni način. Nego, i onda neće ni biti potrebe da neko dobije duks. Prosto zna se šta je tvoja jača strana, ti si lider za tu oblast i to je to. Ako sam ja menadžer ili CEO ili neko ko je odgovoran da upravlja nekim timom, kako ja da znam ko su mi lideri? Pa vidim. Trebalo bi da postoji, očekivano je da postoji neka struktura. Ne nužno hijerarhija, ali struktura. Ja želim da verujem da liderstvo ide iz ekspertize i da te stvari treba jasno da se komuniciraju. Ko je zašto, šta su čije odgovornosti. Ja, imam mali tim, ali tačno ću znati gde ću kome, zašto da idem i koga smatram liderom za određenu oblast. Tako da, opet se vraćam na tu kulturu kolaboracije. Hajde da se dogovorimo, hajde da ništa ne bude a priori dato ili zato što neko sedi na toj i toj stolici, od njega se očekuje to i to.
Ja za mnoge stvari sam zaista ono, duduk, ne znam ih, pa ode mi negde pitam, ali za neke stvari verujem da sam ono, neprekosnoveni lider. Tako da to je opet pitanje samokritičnosti. Šta su moje snage i gde ja mogu da utičem na druge? Hajde da se dogovorimo naspram naših kompetenci. I mislim da mi nisi odgovorila na pitanje, jer ja sam jedan... To što si mi odgovorila je jako komplikovano. Vešto sam izbegla, aj ponovi pitanje. Pokušavam da dobijem odgovor sa aspekta nekoga ko nije obavezno verziran u svemu ovome što smo pričali. Aha. Ja mislim da u današnje vreme jedan menadžer ili jedan CEO više nema luksuz da ne bude verziran u motivaciji ljudi, u generalno psihologiji rada, da to Dobro. Tako nazovemo, tako tim prelepim komunističkim kovanicom. Isto kao što mislim da jedan CEO ne može da ne bude verziran u komunikacijama, okay. ako prodaje proizvod danas. Međutim, hajde da uzmemo nešto što je možda bliže realnosti, a to su ljudi kojima jednostavno takve stvari nisu bile bliske, koji su dobili da budu, kojima je potrebna pomoć da menadžuju tu neku, to je neki buljuk ljudi koji je sad tu ispod njih. Kako njima možemo da objasnimo šta su neki markeri koji oni kao netrenirani psiholozi mogu da vide, koji ukazuju da su neki ljudi u njihovom timu lideri? Aha, znači pričamo o nekom menadžeru koji ima svoj tim i kako mm-hmm. sad onda prepozna da unutar svog tima ima lidere, to su te neke zvezde koje neke stvari... A da ne bude onaj koji se meni najviše sviđa. Mm-hmm. Znači, kako isključiti taj neki lični bajas i prosto razumeti šta su lideri? Da, to je super pitanje. Mislim da tu opet moramo se vratimo na performansu i da imamo neke merljive indikatore i da bude jasno po kojim kriterijumima mi procenjujemo nečije postignuće. To naravno nije lako, zato što će najčešće se završiti upravo ovako kako si ti rekao. Lider će biti onaj koji se meni sviđa i ta čitava priča o svemu onome subjektivnom što mi unosimo u naše sudove o drugim ljudima je jako teško isključiti. Tako da se ja plašim da će biti onako kako si ti rekao, a ja bih voljela da bude ovako kako sam ja rekla. A šta misliš o tome, o intervjuima tima? U smislu, vas ima 10 u tom timu, ko je lider između ostalog, to smo implicitno rekli, kao ti možeš biti lider u, recimo, managementu, ali da ne budeš lider u, tehnički lider u programiranju. Mm-hmm. I kao, da li postoji neki problem sa time da bukvalno anketiraš ljude, kao koga smatrate liderom? To je ono što sam malo pre rekla, ta neka kolaboracija, dogovaranje, jedan na jedan ili timski. Hajde da vidimo, pozivajući se na prethodne iskustva i uspehe, primere dobrih praksi, ko se gde kako pokazao, jer to mora da bude bazirano na činjenicama, da ne bi bilo ovo što si ti rekao, bit će onaj ko se meni sviđa. Tako da često postoji jedna divna tehnika koja se zove appreciation inquiry, tehnika proslavljanja nečega što je najbolje u jednom timu, ne znam kako bi to adekvatno prevela, gde se timu pomaže da izvuče sve projekte, uspehe, primere dobre prakse, sve ono u čemu su briljirali i da vide kojim su to svojim kompetencama svi oni pojedinačno, ali i oni kao tim doprineli da dođe do tog nekog fenomenalnog rezultata. I ti kada podstakneš tim da razgovara na taj način, a sve je naravno utemeljeno u činjenicama i u iskustvu, dolaziš do toga koju snagu nosi i zašto on može da bude lider. Kada uspemo da ih definišemo, uspemo da ih odredimo, dakle, rekli smo tako kao što vidimo ko nam se najviše dopada, šta je naš zadatak da uradimo sa tim liderima? Zato što postoji ono, dva puta, što bih rekao prvo. Sa jedne strane postoji ona priča ekser koji viri biva zakucan, a to je ljudi koji su jako pametni, jako ambiciozni i mogu da okupe ljude oko sebe su možda pretnja za meni, za moj posao, kako sam ja njihov nadređeni. A sa druge strane, svi znamo da su ono, najbolje organizacije su one koje promovišu svoje talente, da? Pa opet ovde dolazimo do kulture.
I jedan lider će biti spremniji da podstiče i promoviše članove svog tima ako ne funkcioniše u jednom, u jednoj, što bi rekla Brené Brown, kulturi oskudice. A to je finansijskih sredstava, priznanja, moći ima samo u određenoj količini. Onog trenutka kad ja tebi dam recognition, ja sam ga oduzeo od sebe. Ako imaš takvu kulturu, kulturu oskudice, nema načina kako ćeš ti tog lidera ubediti da on ne treba da čuva sebe, jer on će prosto želeti to da radi da bi preživao. Tako da sad ovo tvoje pitanje je mnogo kompleksno, ne postoji jedna stvar šta mi možemo s tim liderom da radimo, ali postoji negovanje jedne kulture u kojoj ćemo razumeti da ima dovoljno za sve. A ne znam kako to radim, to nije lako. Ali jako je interesantno da ti si upravo, to jest Brené je pretvorila nešto što tradicionalno ne smatramo resursom u resurs. Mm-hmm. A to je jednostavno pohvala drugima. I sa jedne strane postoji organizacijska odgovornost toga da se ne stvori ta kultura oskudice, ali opet postoji individualna odgovornost. I daću ti konkretan primjer, Miloš i ja smo po tome dijametralno suprotni. Mene zezaju sa onim mimovima udobne istine, to jest udobne laži i kao teške istine. Ja sam onaj na šalteru teške istine. Mm-hmm. I ja sam onaj koji kad vidim da ti je užasno bilo teško da porodiš nešto, ali nisi uspeo ništa da napravi, ja ću biti uzmano, ovo je katastrofa. Okay. I kao, reći ću ti to ovaj otvoreno. A Miloš, sa druge strane, je onaj tipičan silver lining tip, koji će uvek da izvuče najbolju stvar koju si uradio i da bude u fazonu super je što si uspeo baš to. Mm. I sada, super je što smo nas dvojica vodimo isti tim i onda tim može da dobije različitu vrstu feedbacka. Međutim, interesantno je kako ljudi reaguju na tu vrstu našeg feedbacka. Vremenom prestaju da cene Milošev pristup zbog toga što su u fazonu, pa naravno da je on izmislio nešto pametno što sam rekao, znači ko zna šta sam ja u stvari tu napisao. A sa druge strane, vremenom, kada dobiju pozitivan feedback od mene, onda imaju, takođe znaju da je istinit. Mm-hmm. I kao, postoji taj neki fin balans kome težimo. Nas dvojice imamo taj jedan sastanak gde jedan drugome pričamo što treba da radimo i onda ja njemu svaki put ponovim da mora bude malo da sedne na kičmu ljudima, a on meni kaže da se skinem sa liste. Ali hoću da kažem da u suštini postoji organizacijska odgovornost, a postoji takođe i to kako ti primaš tu informaciju. E sad, ovo što si rekao u vašoj dinamici je nešto što ja mislim da je poželjno da postoji u jednom sistemu. I vrlo sa tim mogu nekako da rezonujem i se povežem jer je kod mene slična dinamika s tim da sam ja Miloš, a moja koleginica Anja je ti, tako da sledeći put možda ja s Milošem da razgovaram. Ali da, to biće jeste... Biće to užasan potpuno, sve će biti divno, sve će biti fenomenalno. Da, ja sam baš sklona u ljudima zaista da vidim najbolje, ali opet izbegavam onu preteranu pozitivnu psihologiju, o tome smo pričali. Mislim da treba da postoji taj balans. I to je sad pitanje ličnog, onog što mi unosimo. Znaš, koliko je neko sklon optimističkom razmišljanju, a neko možda malo pesimističnom. Ali ako sad to vratimo na organizaciju, ti kažeš, ne gledamo na to kao resurs, kao pohvala. Mislim, okej, nije resurs, ali pohvala vodi određenim posledicama. Ako ja tebe pohvalim, ti ćeš možda da dobiješ povišicu, a ne ja. Ako sam ja u sistemu koji tako sagledava stvari, to je ta kultura oskudice o kojoj Brené Brown priča, ja ću biti škrt i za pohvalu, i za finansijske resurse, i za sve. Tako da, mnogo je teško promeniti taj mindset, jer ja mislim da je on zaista nekako, kako bih rekla, istorijski, civilizacijski nama u našem DNK. Mislim, kad samo pogledamo šta smo sve prošli, o tome bi tek mogla da pričam. Mi smo naučeni da nema dovoljno za sve. I sad kako promeniti to i objasniti ima dovoljno za sve, hajde samo da se dogovorimo ko je zašto najbolji. Teškim i mukotrpnim radom. Da, mislim, ovo čemu ti pričam, hoću tu da budem potpuno iskrena. Ja ne znam kako se to radi.
to je nešto što mene jako okupira i što bih voljela da istražim način kako da menjam. Jer to su stavovi koji su toliko duboko ukorenjeni, pogotovo u našoj kulturi, u našem društvu, a onda se to samo prenese i u organizacioni kontekst. Jer zašto da ne? Mislim da je ogroman problem sa time što ne postoji KPI. Kada bi ti mogao da napraviš neki Net Promoter Score pandan i onda da kažeš, evo, ljudi se sada osjećaju psihološki sigurnim kao lideri u našoj organizaciji, prošle godine je bilo 0,6, onda smo unajmili Miju, sada je 0,7, kako smo pokidali, ljudima bi to bilo super. Međutim, stvari o kojima razgovaramo su često jako teške za definisati. Između ostalog, ta problem sa psihološkom sigurnošću na poslu je, ti možeš godinu dana da imaš, da je ono, svi budu fenomenalno sigurni na poslu i onda se desi jedan meltdown nekog lidera koji onako ono, svali sve probleme na svoj tim i onda se svi traumatizuju za narednih 2 godine i onda i posle godinu dana se i dalje sećaju, sad će, znači, opet će sada poludi kada dođe, na primjer, godišnji review ili šta god se već dešava. Tako da, svi ti, ono, zbog toga što su sve te stvari dosta teške za definisati, mislim da je jedini način da se one, je da zaista ti je stalo do njih, na nekom intrinzičnom nivou, znači ne kao neki KPI koji čekiraš i šalješ dalje, i onda da pratiš da li napreduješ po tome ili ne. Upravo, ali ne samo da je teško definisati, teško je i revidirati te stavove. Jer vidi, KPI je možda najčešći termin u biznisu. I on se revidira. I to unazad 10 godina, to je tek sad kod nas stiglo zato što Srbija kasni 10, ako ne i više godina u biznisu za nekim novim modelima. Pa imaš OKR koji je Google uveo kao Objective Key Results, za koji će reći da su zapravo KPIs sa dušom, koji su neki opet merljivi indikatori, ali koji udružuju u sebe, inkorporiraju misiju jedne organizacije, daju joj dušu. Tako da, kao što vidiš, i to je razlog zašto se meni dopadaju te neke nove poslovne paradigme, jer uvode te fine romantične koncepte, empatiju, svrhu, smisao. Tako da, KPI-evi su termin od kog su se ljudi više smorili. A OKR-ovi su nešto što je sad opet novi model kako merimo rezultate, ali ih udružujemo sa onim što je misija. Tako da ja svaki put kad nešto radim, sam svesna kakav to impact ima u smislu doprinosa koji je definisan misijom moje organizacije. Da li možeš daš neki primjer OKR-a? Ne mogu. Ne znam kad. Okej. Posljednja stvar koju želim da razgovaramo je, sada smo pričali zlatnim mukama, odnosno kako da naši dobri ljudi budu još bolji, kako da naša dobra komunikacija bude još bolja. Međutim, postoji jedan takođe užasno nepopularan deo biznisa, a to je nekim ljudima nekad ne ide. Mm-hmm. I možemo, čak nemamo ni ime za njih. Nekada se zovu laggards, nekad se zovu non-performers, nekada se zovu, ne znam ni jedan način na srpskom da se referira na osobu koja ne ide baš najbolje u timu. Vidiš, ovde stupa na snagu taj moj optimizam. Ja verujem da svaki čovek u nečemu može da bude odličan i ako nije, onda je on na pogrešnom mestu. I kad pričamo o underperformerima, to naravno se tiče motivacije i toga koliko ljudi žele da zaista daju neke rezultate. Ja mislim da to opet nas vraća na tu priču svrhe. I kad kažem da ne znam za primere OKR-ova, to je zato što zaista je to jedan novi moment koji ulazi u poslovni svijet u Srbiji, a uopšte nije nov. A tiče se upravo toga koliko sve što ja radim jeste informisano svrhom i smislom. Ja verujem da jedan underperformer u bilo kojoj organizaciji se jednostavno ne osjeća da tu pripada. Ja ne verujem u lenjost, verujem u prokrastinaciju, verujem u odlaganje. Mi odlažemo često neke neprijatne stvari, pa onda to utiče na našu performansu, ali stvarno nisam u poslovnom svijetu videla mnogo lenjih ljudi, iako su to bili skloni za sebe da kažu. Ja stvarno mislim da neko ko ne daje dobre rezultate je prosto na pogrešnom mestu i treba da ide odatle. Ali postoji još neki razlozi zbog kojih neko može biti non-performer.
Recimo, jedan je, recimo, to je za mene jako loš efekat kulta motivacije. Mm-hmm. A kad kažem kult motivacije, mislim na ono, mislim na cijelu ono stvar sa početka, ono, ako se dovoljno želiš, desit će se. Mislim na tu vrstu razmišljanja. Ljudi koji veruju u to, često imaju problem da sede pred ekranom i umjesto da krenu da rade nešto, ponavljaju sebi, ja ovo jako želim, ja ovo jako želim, ja ovo jako želim, a za to vrijeme prezentacije i dalje stoji, recimo ako prave prezentaciju, kao njihov posao i dalje stoji dok oni sve vrijeme pokušavaju da se dodatno motivišu da bi napravili sljedeći korak, a to je posao motivacije da kreneš da radiš. Ovo što si rekao je doslovno suština i potvrđeno jednim super istraživanjem koje ću ti samo kratko prepričati pa ćeš vidjeti koliko rezonuje s ovim primjerom. Dakle, ajde da pretpostavimo da si ti recimo danas loše raspoložen iz bilo kog razloga i ja dođem i kažem ti sad od ovog trenutka treba da kreneš da razmišljaš pozitivno o tome kako je ovo jedan super dan, mi ovdje sedimo, snimamo podcast, lepo je, sunčano je, krenuli smo da se vakcinišemo, bit će sve bolje, razmišljaj pozitivno i ja tebi govorim... Sa vakcinom si me baš, ono, mislim da će da, svi da zasuzi oko. Dobro, ali znači kao ja sad krećem da buildujem to pozitivno razmišljanje, a ti si loše raspoložen. Šta nama istraživanja kažu? Što više neko sebe forsira da razmišlja pozitivno, onda kada je nemotivisan, kad mu nije ni do čega, rezultat je kontraproduktivan, to jest on još dublje pada u negativno raspoloženje. To ti je kao sa živim blatom. Upadneš u živo blato, razmišljaš pozitivno, toneš još dublje. Tako prcanje je analogija za to pozitivno razmišljanje. Ovo što si ti rekao je živa istina. Mi toliko patimo od tog kulta motivacije, toga da budemo top performeri, da mislimo pozitivno, da se ložimo na rezultate, da šta god. Da onda kada taj jedan programer, ako recimo sad evo uzimamo njega za primjer, jer su mi oni nekako bliski, sedne pre taj ekran, a nekomu je HR manager, coach, ne znam kogod na nekom dailyu rekao da to tako treba, pa naravno da neće imati motivaciju. Tako da to je jedan od razloga. Ali isto tako bih se vratila na to da je često razlog da prosto ljudi ne osjećaju svrhu smisla u tome što rade i da jednostavno treba za sebe da nađu neko drugo zanimanje. I da je to isto tako potpuno legitimno i u redu. Samo bih napravio još jednu kvalifikaciju, a to je, postoji razlika između toga da nalaziš svrhu i smisla u svojoj profesiji, što znači apstraktno ja želim da programiram, na primjer, ili ja želim da pravim reklame. A sa druge strane, postoji i sjedinjavanje sa načinom rada u tvojoj firmi. Ja želim da pravim programe na taj način kao što ih pravi ova firma. Ja želim da pravim reklame na način na koji ih pravi ova agencija, na primjer. Ljudi jako često imaju raskorak između ta dva. Mm-hmm. U smislu, veoma su se ostvarili i pronašli u svojoj profesiji. Znači, žele da se bave time što se bave, ali suštinski imaju drugačije stavove o tome kako taj krajnji proizvod treba da izgleda. Ono, jedan ono, primjer na kome se, koji se stalno javlja kod nas je to insistiranje na nekim detaljima. I kao šta se desi kada na stranici 6b kreativnog predloga se potkrade greška, odnosno iznese se neki podatak koji nije istražen do kraja. Mm-hmm. I onda je sad pitanje kako se odnosiš prema tome. Možeš se odnositi tome kao to je stranica 6b, koga bole dupe. Ili možeš da budeš u fazonu, ok, zašto smo stavili nešto u predlog iza čega ne možemo da stojimo. To je vrednosno, to je vrednosni sud koji se donosi u tom trenutku. I ne postoji tačno rješenje. Mm-hmm. U smislu, ljudi će po defaultu ići da je ovaj drugi sistem u smislu trebao si da provjeriš kao da je to možda tačan, ali to nije uvijek istina. Kao postoje veoma uspješni ljudi koji su se izgradili na gledanju šire slike i ignorisanju takvih detalja. Da, i sad sve ovo o čemu pričamo kad kažemo razlozi underperforminga. Ovo što si ti rekao, apsolutno, ja bih tu dodala još i nedostatak izazova. To je to što si rekao, ljudi su se ostvarili, već su dosta toga postigli i sad odjednom fali im neki novi izazov da bi im to dalo neki osjećaj opet strasti, angažovanosti, što god. Tako da, puno je razloga zašto neko ne daje sjajne rezultate.
Mi smo sad naveli, samo smo zagrebali smisao, svrha, ne znam, perfekcionizam, to da su na pogrešnom mestu, da nemaju izazov, da su već dosta toga postigli i sad jednostavno im više ništa nije zanimljivo. Ali to je ogromna tema. Ali to je posebna podvrsta, jer ja sam recimo sve vreme u glavi imao nekoga ko se jednostavno nije uklopio u organizaciju od samog početka. Gubljenje motivacije zbog toga što ne postoji izazov je često vezano za ljude koji su nekad bili performeri i onda više nisu. Mm-hmm, tako je. A to je bolno zagledati. Jeste, vrlo. I opet poziva tu osobu na preispitivanje. Šta je sada moj sledeći korak? I ljudi kojima je vrlo stalo do rezultata, kad pričamo o top performerima, to su obično ljudi koji nose sa sobom, ovo je sad striktno moje iskustvo, nose sa sobom neki zdravi perfekcionizam. Kad kažem zdravi perfekcionizam, to je vrlo blisko zdravom narcizmu. Dakle, želja da zaista dam dobre rezultate, želja za uspehom, da ostavim neki doprinos, da ostavim nešto iza sebe. I mora stalno da bude vođeno nekom svrhom i smislom, inače se sudarim sa burnoutom. Da li misliš da postoji u toj klasi non-performera koji su nekad bili lideri, da li postoji onaj stokholmski sindrom, odnosno oni toliko uznapreduju u svojim karijerama da ako bi, kada iscrpe izazove, bilo kakvo šaltanje na nešto drugo bi značilo da izgube sad uspeh koji su izgradili, do kojeg ih nije jako stalo. Nekad je taj uspeh i kao veoma monetaran, u smislu imaju veoma veliku platu za koju ne žele da izgube. I onda krenu da, krene da se gradi taj cinizam u njima. Da, i apsolutno da. I to je opet pokazatelj da, da osoba nije na pravom mestu. A da nema spremnost da upliva u nešto novo, nego se drži tog nečeg sigurnog, onda, mislim, ali to može da bude, sad razmišljam, to može da bude i rani pokazatelj burnouta, zato što cinični, negativni stavovi prema kolegama, članovima tima, organizaciji, su često pokazatelj burnouta. A konkretno ovi ljudi o kojima pričamo su najčešće cinični prema celom poslu, cinični prema industriji, to su ljudi koji vidiš da su završili, ništa nema smisla i svi ćemo umreti. Ovo je neki stav u smislu zašto se uopšte trudimo da napišemo bolji kod, zašto se uopšte trudimo da napravimo bolju kampanju, to je onako niko ne gleda. I kao, to su ti ono ljudi koji su ono, they're done. Pa sad si me podsjetio na nešto što sam slušala, mislim da je Guy Kawasaki o tome pričao pre 2 godine, Brand Minds, saradnik Steve Jobsa, priča sad tu nekim svim ljudima koji žele da budu neki world changeri, i kaže, u svom poslu, što god je vaša misija ili vaša ideja i želite da to negde gradite, čuvajte se naysayera, tih koji će prosto reći što god ti kreneš, to ne može. I ja se s tim slažem, i opet to govori o tome koliko su nam u timovima potrebni različiti ljudi. Ja ću recimo neku ideju smisliti u 3 sata ujutru i pozvati sutra moju koleginicu i reći ću joj, vidi, ovo je veliki projekat, ovo će da bude super, krećemo odmah. A ona će malo da zastane i da nekako propusti to kroz neki svoj kritički filter i da mi kaže, ideja je super, ali ajde sedi malo ipak promisli oko par detalja. Tako da, rekla bih da ne treba biti ekstremno ni taj koji srlja u nove izazove bez da je proverio, ali ni taj koji stalno pokazuje otpor i cinizam i ne dozvoljava da se promene dešavaju. Nije loše da imamo i jedne i druge u timu. Ja sam i dalje blokiran da sam našao nekog ugotivi Gaja Kawasakija. Ispričat ću ti jednu mega zanimljivu priču kojima sad se vraćam sa njom. Pošto Gaj ima taj, on je meni najzen osoba na svetu. Ona njegova knjiga Enchantment je meni kao za javni govor i... Da, on ima tu energiju, nosi sa sobom, da. E sad, zamisli tu zen energiju i zamisli jednu totalnu suprotnost toga. I sad na debatnom kursu je bio taj čovjek koji jednostavno nije mogao da se smiri. I ja sam njega zezao da kao prilikom javnog nastupa on obara avione kao PVO, pošto ovako je imao neke gestove. I onda sam mu dao Gaja Kawasakija i bio sam u fazonu,
molim te, shvati nešto. I onda je izašao i prepričao tu istu knjigu sa totalno, ono, totalno druge stvari je razumeo iz nje u odnosu na mene i nastavio sa svojim obaranjem aviona i kao mega brzo objasnio ljudima kako treba da budu zen u svojim prezentacijama i kao nije bio zen uopšte. Da. A tako, to je potvrda da mi sve što vidimo ili čujemo propuštamo kroz lični filter i da zaista možemo da slušamo istog govornika, čitamo istu knjigu, budemo na istom sastanku, a u stvari smo pokupili potpuno različite poruke. Znači, ništa nema smisla, sve što smo pričali nije istina i lagali smo vas. Dosta, poprilično, ali to možemo da razotkrijemo u nekom od sledećih podcasta. Apsolutno, ali neću te pustiti još da odeš. S obzirom da si, mislim da će mnogi ljudi da po prvi put se susretnu sa coachingom. Mhm. I neke stvari im sigurno neće biti do kraja jasne. Na kraju dana, i ovo je samo jedan podcast, sigurno neke stvari nismo dovoljno objasnili. U redu. Kuda bi poslala dalje ljude da istražuju, ako ih i dalje zanima sve ovo o čemu smo pričali, kao ako su oni neki lider ili ako su oni neki non-performer, ako oni žele da rade na svojoj kulturi feedbacka, svojoj kulturi komunikacije, kuda idem dalje? Znaš šta, osim što kupite Gaj Kawasaki, odlično mi je. Da, da, obavezno. Pa znaš šta, ovo je teško pitanje i možda najbolji način da zaokružim ovaj naš razgovor jeste opet da se pozovem na jednu knjigu koja nije self-help knjiga, ali je za mene imala to dejstvo. Zove se Black Box Thinking, Matthew Side, on je inače istraživač i novinar koji je u jednoj knjizi sumirao sve što je ikada istraživački saznao o različitim industrijama, od avioindustrije, zdravstvenog sistema, pravosudnog, IT-a, biznisa, politike, ono, you name it. I šta je on u stvari u toj knjizi poentirao, a vredi je pročitati bez da sad samo ja sažmem ključnu ideju? A to je da ona industrija koja je spremna da uči na sopstvenim greškama, da ih sagledava na što transparentniji način po uzoru na to kako to radi avioindustrija sa crnom kutijom koja sve snimi tamo negde, pa onda sledeći put naprave bolji kokpit. Po tom principu po kome je jedna industrija spremna da sagleda greške, ona će se brže razvijati. To važi i za jednog pojedinca. Dakle, ako želite da se razvijate, da radite na sebi, ako je ideja da budete neki top performeri ili da samo budete zadovoljni u svom životu, vaša spremnost da učite iz sopstvenih grešaka, vi kao pojedinci, ali i vaša industrija, je presudno važna. A da biste to mogli, neka vrsta rada na sebi je potrebna. Jer mi idemo kroz život često noseći ego pod ruku, a ono što nam coaching, psihoterapija, lični rad daje kao jednu vrstu podrške je da tu svoju pogrešivost nekako prigrlimo i da shvatimo da je u redu. A onda odatle ide autentičan život, uspeh, idu neki stvarno sjajni rezultati. Tako da, ako ih nisam ubedila sa tom knjigom, mislim da su male šanse da bilo koga mogu da ubedim za bilo kakvu vrstu rada na sebi. Znači, Matthew Side, Black Box Thinking, Amazon. Ja ću rijetko kada ovo reći, ali rijetke su knjige koje stvarno mijenjaju potpuno perspektivu. Ok, da ne bi ostala samo jedna reklama za jednu knjigu, Brené Brown smo pomenuli, koja ima svoj podcast Unlocking Us, koji sad prelazi na Spotify, što je isto odličan izvor za ove stvari. Također, Sinergija ima svoj blog. Ove gde sam ja pokupio celu ovu pripremu. I mogu ti reći, dobro si se pripremio. Da, mi dosta stvari radimo i Brené Brown jeste neki model osobe, neki naš, ajde, tako, ako smijem da kažem, role model, jedan od retkih autoriteta koji me nikako ne uspeva razočarati, zato što se zaista bavi pričom emocija i ranjivosti u poslovnom kontekstu na jedan super način i to je nešto čime se mi u Sinergiji bavimo, o čemu puno pišemo, pokrećemo i svoj podcast, sledeći put ću zvati ja tebe pa ću te driblati isto ovako da vidiš kako je. Tako da krećemo podcast Otvoreni razgovori, gde ćemo zaista otvoreno, bez uvijanja, na jedan vrlo, vrlo transparentan način pričati o svim ovim temama. Coaching neće biti jedina, bavit ćemo se i psihoterapijskim temama, konsultantskim temama, tako da eto. I to je isto jedan način da pozovem ljude da im malo promenim stavove o coachingu. Ljudi na internetu su jako nestrpljivi i sad će da kucaju odmah Otvoreni razgovori, ali podcast neće izaći još. Neće još, tek
ovo je meni bila vežba, iskreno da budem. I kad ovo pogledam, onda ću vidjeti kakva je moja budućnost kao nekoga ko vodi podcast. Ako mi se dopadne, snimamo krajem ovog meseca, znači tamo neki februar. Slušaj, ja da ti kažem. Znači, ovo gde si ti, to je lagano. Ovo gde sam ja, tu je ceo posao, razumeš? Ovde je rudarski krvni... No. Šalim se, bit će super dobro. E, pa nadam se da je tako. Meni je super bilo i stvarno sam onako uživala u ovom razgovoru. Nisu ti laka pitanja, ali su vrlo bila, onako mogu reći, inspirativna. Drago mi. Svakako, želim ti sreću sa podcastom. Hvala. I ako slučajno to ne uspe, imaš dom ovde kao alternativno. Samo me zovite, doći ću. Hvala ti. Hvala tebi.